An unidentified man has shot his wife and 16-year-old son to death. We're going to build a wall. Analysts say those missiles have a range that can hit South Korea's capital and beyond. That's one small step for man. Try! Dobar dan i dobrodošli u novu emisiju Desni klik. Još jednom ću vas podsjetiti da je aktivan novi kanal pod imenom Desni klik u kome kačimo skraćene klipove iz emisija kako jeli ne bi trošili vaše dragoceno vreme da gledate celu, mada se apsolutno preporučuje. U današnjoj epizodi imamo jedan mali specijal. Dva gosta su danas sa nama, ne dešava se često, ali je svaki put vrlo uzbudljivo. Sa vama, pa da kažem, jedan deo ekipe Dnevnjaka, Đorđe Andrić i Jovanović Damir, Aljoša i pa Crnogorac, nemaš neko onako baš pravo ime, jeli, iz Dnevnjaka, momci, dobrodošli. Nisu mi još dali, hvala na pozivu, Vojo, pozdravljamo tebe i tvoje gledalce i pozdravljam Damira Jovanovića koji je tu sa nama. Ja pozdravljam Đorđa i pozdravljam tebe, hvala vam što si nazvao emisiju, velika nam je čast. Hvala, momci, što ste došli, evo, ajde da razbijemo sa tim pitanjima Dnevnjaku i svema ostalom. Sva me zanima, koliko se nosite sa tom popularnošću ogromnom koju ste stekli, evo, imao sam prilike da boravim sa Đorđetom u nekoj emisiji, Đorđijem, pardon, i video sam tamo ljudi stalno prilaze se slike i utravno traže nešto od njega, da ih pomazi, da ih pomiluje, da im kaže neku lepu reč. A vole ljudi milovanje, vole, znaš, kad se čovjek dobro miluje, sve je lakše u životu. Ja sam ih navikao, ja sam se trudio neke 2-3 godine. Išao i tražio da se slikam sa tim ljudima i sad oni imaju potrebu meni da uzvrate i onda sad oni mene pitaju. Dosta sam ja jurio ljude da se slikam sa njima, sa svim ljudima. Sad oni meni samo vraćaju. Lepo što se uzvraća to. Jeste. Tradicija neguje se. Uzajamno je, uzajamno je, to je važno. I on se dešava na ulici da vas dozivaju Aljoša, Crnogorče. To je šas, ali se ne odaz Crnogorče. A dobro, njega generalno od Crnogorče ili Crne Gore, znaš, pa nije problem. Ojha. Ma ne znam, ja slabo izlazim iz kuće od kada se ovo krenulo, pravo ti kažem. Nisi kao ceca, samo si u vili. Pa nije, meni to ne prija. U principu ti prija prve 2 nedelje kao wow, nešto novo je, a nakon toga gledaš da se vratiš normalnom životu i normalno funkcionisanju, tako da... Ja ovo mogu da potvrdim, ja nekad znam šetati ispred njegove zgrade 7-8 sati da vidimo će li onda izađe, lik ne izlazi iz kuće, majke mi. Nema. Majke mi. Ja kaže ovako, ja čujem samo, ovako što im ispred zgrade i samo miče se neka zavisa, ja čujem ks, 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 ks. I vičem dado. I Damir baca mi i kaže, aj mi samo hljeb kupi. Ja rekao, brate, ajde si ići dole, idemo zajedno. Samo mi hljeb kupi. A izlaziš li ti po piletinu, po mleko, sad ima ove akcije? A, ove akcije, ne znam da li smijem da pomenem. Da, idem redom, ja sam bio već ovo. Bio si već, ovaj si kupovinu. Bio sam već ovo piletinu što je bilo sam kupio. Vidiš da ipak izlaziš iz kuće. Sad više nema. Izlaziš zbog ovih jeftinih pilića. Za takve svečanosti. Jel se posebno urediš onako svečano odelo i okupaš se? Haljinu najlepšu uz mene. Dobro, izvini. E, bolje sad. Ajde, kad smo gledate teme i pilića, evo, znači svi znamo, već promiče se po medijima zadnjih dana, ovaj specijalno otvaranje, pa najpopularnijeg megamarketa u svetu, jel, i otvorio se Lidl, ljudi su stajali o 4 sata u redu, pa kakav je to mentalitet, šta je to, jel to toliko jeftino ili šta se to dešava? Deluje mi kao onaj Black Friday u Americi, znaš, kad dođu ljudi pa kupe televizor, ne znam, u pola cene, ovde kupe pile u 120 dinara. Videli smo da se, je li jutros ili juče, kad su se tukle ove žene? Pa, inače, jutros, ali kada ljudi budu gledali juče. Ja mislim da se treba red uvesti. Ja sam bio svjedok tu, ja se ne vidim tu u kadru, jer sam ja snimao, u stvari, ja sam poslao klip taj medijima, da otkrijem sada, je li, ovako. Međutim, to pile zaista je bilo od pileteta Dubravke. I piše na piletu pileteta Dubravke. I ne može neka ova Jana, teta Jana, da uzima pile od teta Dubravke. Znači, pile od teta Dubravke je rezervisano za teta Dubravku tog jutra bilo i to je mesar sam napisao. Tako da mora da se zna. Inače, na svakom piletu ima ime gospođe koja treba da ga uzme. Tako, za 100 dinara. I ako se već žene tukle, evo, dobra marketing strategija da se recimo organizuje ispred Lidla tuča žena. Za pile. Znači, gde se tuku, znači nema ono, muško-ženska ravnopravnost, ljudi neće muškarac ženu ili obrnuto, razumeš. Žene sa ženama se tuku, koja pobedi dobija kilo piletine, svi zadovoljni. A znači uvijek uparite dve i onda koja... I to ne bude nedeljom pre ručka da stigni ručak da ne odpravi, razumeš. Eto. A kakav je to mentalitet našeg naroda da pohrli tako kad je nešto malo ispod cene, kad je jeftinije, da bukvalno se tuku s komšijama od pileta? Tužan je, brate, ovo narod, znaš, nema narod novaca. Znaš, mi govorim sad neke perspektive gde stvarno imamo sigurne i stabilne poslove i nismo mi uopšte kompatibilni da ti odgovorimo na tako neko pitanje. Znaš, evo ti, ono, i disparitet kad vidiš Beograd, Novi Sad, znaš, plate u Beogradu su stvarno prosečne, daleko veće nego u Novom Sadu. Ljudi ne kapiraju uopšte da se zaista drugačije žive od ostatku Srbije nego u Beogradu i Novom Sadu.
To je ti to, jednostavno. Tako da nije čudno što ljudi hrle. Se biju. Pa da, znaš, a ima i ta druga strana, naravno da je naš narod potpuno lud za tim nekim novim stvarima koje apsolutno su obične. Mislim, ljudi otvorio su supermarket, ništa se specijalno nije desilo. Eto. Đorđe? Pa sviđa mi se kako razmišlja mali Jovanović. Napredovao sam. Čitao sam Vlade Tojerotića. Vidi se ovakvi primjer. Tu se mogu složiti, stvarno slika Beograda i Novog Sada nije slika Srbije. Mada vidimo da se prvo potukli u Novom Sadu. Nove informacije i u Leskovcu. Tu se možemo složiti da ljudi zaista loše žive i tu se može razumjeti zašto pohrle da kupe odjednom 30 pilića pa da ih zamrznu. Ne do Bog, možda će opet zapucat se dole, možda ćemo opet živjeti pod sankcijama. Treba imati, ja mislim da svi mi treba da kupimo po 30 pilića i da stavimo u zamrzivač ako stane. Ako ne stane, odvoji od kosti odmah, samo meso guraj u zamrzivač, zatvaraj katanac, zlu ne trebalo, ključ u kovertu na koju pišu sankcije. Ali zar to nije ono meso koje ima, kojem istekne rok jeli, u Evropskoj uniji posle 6 mjeseci, pa ga onda dopreme ovaj. Pa onda je taman za nas. Taman. Jeste, taman. Mi smo izdrživi narod. Da. Či, vekovima što smo Srbin izdrživi. Može, što Srbin može da svari, to ne može ni jedan Njemac ili Šveđanin. I to zaista jeste tačna stvar. Da, kod njih zakonski rok, dokad se može držati zamrznuto meso, jeste 6 mjeseci. A kod nas je godinu dana. I tamo sve što ne prođe na njihovim akcijama i sniženjima u 5. mjesecu, vjerovatno ono što, jeli, njihovo meso kao škart, da šalju nama, i to je opšte poznata stvar i sada mi ne pričamo tu kao da otkrivamo ono, toplu vodu, pomiješaš vruć, pomiješaš hladnu, wow, dobili smo toplu vodu. Da, to jeste tačno, ali koga briga? Ono je 100 dinara i... Ja samo očekujem ovo, ja samo nadam da će sad, pošto ja volim tako, tu i tamo pojesti jeli piletinu negdje kad sjednem, ja samo nadam da će sad u ovim restoranima malo to da rolovana piletina... A će pasti cene sad po ja tim fast foodovima? Ja se nadam. Ako sad meni piletina sa 4 vrste sira ne bude jeftinija, ja ću se buniti, ja ću osnovati sindikat. Samo za to. Onda Lidl ništa ne valja. Da, nije uradio posao. A evo kako mi tarište slučaj gdje je čovjek otišao ranom zorom u jedan od tih Lidlova, kupio je pola tone šećera i planira jeli da preproda. Da li na pijaci, da li privatno ovako? Pa ne čudi. Ne čudi, stvarno ne čudi. Znaš, ne znam koliko mu je to pametan finansijski potez, ne znam koliko je taj šećer bio. Mislim, neće jeftini. Se pokvari svakako. Pa ne samo to, nego ne znam koliko je baš taj šećer bio jeftin. Ja znam da je nekdo oko 60 dinara kilogram sad. Dobro, to je, vidi, ima tog šećera još da odem ja. A šta nisi uzeo jutro kad si bio? Nisam, šećer sam, pa nije bilo, ovo je uzeo sve. Uzeo pa kupio celu tonu, To sam, ja mogu da kažem, to sam u stvari bio ja. Pa sam kupio mašinu koja pravi one male kesice šećera za kafiće. I napravit ću sad savršen biznis. Nudit ću ispod cijene svim kafićima. Paket, ovi uzimaju 1000 dinara, 1000 kesica, ja dajem 100 dinara, 1000 kesica. Paket šećera kao paket pileta, pa ko šta voli. Ja imam sve. E, ali uzeo beli šećer ili brown sad, ne znam. E, stvarno, ne znam, nisu to preneli, ali čim je pola tone... Moraš to provjeriti, znači pred emisiju moraš to spremiti. Čim je pola tone, bilo sveže su informacije, ja se izvijam, evo, prostite mi, dragi gosti. Reći ti posle, ne bih sad ovako direktno, zato što neću da mi ne se neko jeli, upadne na tržište i postane konkurencija. Hoću monopol nad kesicama šećera za kafiće. Kako ti se zvati šećer to je? Kako se zove? Jel imaš neki brand? Pa ne znam, vidiš, o tome nisam razmišljao, možda da bude nešto inovativno, nešto što nikad niko nije čuo, recimo, šećer za kafiće, eto recimo. Definitivno nikad nisam vidio tako nešto. Nije loše. Šta da ti kažem? Nema šta, nadam, imaš ideju veka. A kako komentarišete činjenicu, eto, da i sam predsjednik države jutros otvorio jedan megamarket? Pa šta te čudi to? Normalna stvar. Normalno. Ja sam ne znam da li je bila ona traka crvena. Zamisli Trumpa, recimo, koji je otvarao jedan megamarket. Pa zamišljam. Ili Putina. Zamišljam, ali dobro, on bi išutirao vjerovatno nekog uspu Trumpa i tako. Dobro, ja znam da otvara oni svoje hotele svoje, ali baš megamarket. Ma ne zanima ga to. Ima većih problema. Da, u glavi. Ja ne vidim nikakav problem u tome i meni je sve to normalno i pozitivna stvar. Nešto se pozitivno dešava u zemlji i treba predsjednik jeli, da dođe i da otvori i podrži tako nešto. Ja sam bio također tu u publici i gledao, volim da posmatram stvari. Idem na sve događaje inače. I ja sam bio tu iza odmah iza one crvene trake pored crvenog tepiha i gledao i stvarno prvi ide predsjednik, jeli, nosi u rukama 2 pilića i kaže ja sam ovo prvi kupio za 50 dinara, a vi ćete za 100. 120 kila piletine, da li je to kao jako povoljno? Pa zapravo jeste, ne znam sad koliko si upućen u cenu piletine na tržištu. A ne znam, to devojka meni se pokupila.
Ali stvarno jeste jeftino, znači kilo piletine za 120 dinara jeste jeftino, da. Ali pošto je istekao rok, samim tim... A zašto misliš da je istekao rok? Ja ne vjerujem da to je malo stvarno istekao rok. I sada mi... Možda i nije. Ali kako kako je? Kažu, ne, to kad se ispeče, onda nije važno da li... A ubio se bacilijala. To sve ubije, to ti se... Pa malo pre smo pričali, to ti je ovaj 5 sekundi pravilo, znaš, kad nešto padne, šta ti smeš da jedeš sa poda, opušta. Šta Srbi znaju šta je salmonela? Pa da. Pušti. Da, to je žensko ime. Imali smo mi gore nedaće, jel tako? Bilo je. Uš. Bilo. Očvrsli smo i onda može sve da prođe. Normalno. Pa zato si i tu u Novom Sadu. Ali evo, da se manemo više Lidla i Pilića. Kako komentarište ovu trenutno aktualnu situaciju u zemlji? Da li nam je bolje, neki viču, gore nam je nego ikad drugi? Pa dobro nam je, nije nam tako loše bilo i gorih vremena. Ti ili ja? Hajde ti, prvi ja ću te čekat uvijek, nema veze. Hajde, nije prvo. Kakav džentlmen? Reći ljudi ne znaju ništa. Pa i to što kažeš. O, pa vidi, postoji neki progres, negde se ide u nekom pravcu. Znaš, ja sam apolitičan, mislim, tako da ne mogu ti govoriti o tim nekim, znaš, stvarima, ali činjenica je da ne stoji u mestu. Znači, stvarno postoje neke stvari koje su se popravile u odnosu na pre 10 godina, na primjer. Znači, nezaustavljivo srljamo u progres. Ne, stvarno malo je bolje, ali opet kažem ti, znaš, ja sam čovjek koji radi u Beogradu, on radi u Novom Sadu, imamo normalne poslovi, tako da mi... Sođe da kažeš, ja car, ti govno, ti izgledaj, ja sam u Novom Sadu. Ne to, nego, generalno, mi ne osetimo kakav je život u Srbiji. Kao što ni naš predsjednik ne oseti kakav je život u Srbiji. Znači, imamo stabilna primanja. Ja sam zadovoljan svojim životom u Srbiji. Ja ako ikad ne budem bio zadovoljan svojim životom u Srbiji, ja ću iz Srbije da odem. Jesi razmišljao negde da odeš? Ako sve propadne, da. Znači, ako sve ode niz potok... Gde bi otišao? Znači, bilo gde. Bilo gde, znaš. Mađarska, ne znam, Rumunija. A ne, malo dalje bi išao. Dalje. Ne, baš išao Konstancu, znaš, ono u maju da radim, da iznajmljam ležaljke, ali, znaš, ne, vidi, da imam manju platu, da imam manja primanja, da sam generalno nezadovoljniji ovde, ja ne vidim razlog zašto ljudi ostaju. Znaš, onako odliv mozgu, pa nije čudno. Odlaze ljudi zato što to što rade ovde imaju određenu platu, a to isto mogu da rade negde preko za 10 puta veće pare. Vrlo jasno šta. Tako da, eto. Ja sam tu možda malo više za Aleksu Šantića i ostajte ovde. Šalim se, ali ja ću ostati ovde kad pile bude 5000 dinara kilo, ja ću da ga kupujem. I da hvalim ovu vlast. Mislim, iskreno ne znam šta se promijenilo proteklih 10 godina, u čemu smo mi to napredovali, šta je bolje. Mislim da nismo. Mislim da se tapka u mjestu, ne samo jel, kao kod nas, nego u svim zemljama regiona. Nisam siguran da ide išta bolje, nisam ni siguran da ljudi koji upravljaju sa stvarima od kojih bi trebalo da bude bolje, da imaju uopšte dobru namjeru i da uopšte razmišljaju o tome i da ih uopšte briga za narod. Tako da nisam siguran. Jel tebi išta bolje? Jesi ti razmišljao odlasku? Pa vidi, meni je bolje jer ja sam prije 10 godina imao 16 godina i još sam živio sa svojim roditeljima. Sada, posle 10 godina, više ne živim sa njima i mnogo sam slobodniji. Ne pita me majka u 3 ujutru, Jess, do sad imaš ti svoju kuću. Imaš ti svoju kuću, dokad misliš ovako i tako dalje. Tako da sad mi je puno bolje. Jesi razmišljao ti odlasku? Nisi nigde? Pa nisam... Jesi imao ponuda neke, evo, bojice su ozvali možda? Nisam siguran da bih bio srećan igdje drugo, jer dok god mogu pokušavati ovde i rizikovati ovde da izgradim sebi kakav takav život i ispunim neke ciljeve koje sam sebi zacrtao, dotad ću pokušavati. Upravo tako. Ljepše mi je sa svojim narodom, sa svojim jezikom, sa ovim mentalitetom, kakvi god da smo, naši smo. Srbija je najlepša država na svetu ako imaš novca. A misliš da će neku danas otići u Lidl, kupi pile, tamo ga neko prebiti zbog akcije i ono pomisliti odo iz ove bedne zemlje? O tome jeste čar. Pa, to je čar. Ideš, pa to je isto to kao... To nemaš u Nemačkoj nema. Lidlu. Nema. To ne možeš da vidiš da će tuku ispred. Moraš da se trudiš. U tome jeste čar. Sad zamisli ti jedan neki poljoprivrednik, kakvu bi on satisfakciju imao da on sad samo ode jednom godišnje, jedan dan i pobere sve jagode, odmah pokupi ovako krompir u gajbama sa zemlji i tako dalje. Ima to tu čar, malo posadiš, pa čekaš, pa zalivaš, pa održavaš, pa okopavaš i onda na kraju ubireš plod. Tako isto odeš u Lidl. Moraš se malo potrudit, malo gurat, malo zvjerkat, potući se na kraju i zaraditi svoje pile od 100 dinara. Tako da, ja mislim da to ima smisla. To je to, pa ne rastu. Delo je logično, stvarno.
Da li ste, mislim, kada bi vi, recimo, imali sad neku moć da promenite situaciju, koja je ta neka jedna stvar koju mislite da mora da se promeni ili bi bar trebalo? Sad ti prvi. Da. Dok ti smisliš. Ajde. Ne bi on ništa. Ja imam moć, ali ja namjerno sad neću da promijenim ništa, hoću da se mi još malo patimo, pa da nam na kraju bude lijepo. Jedna stvar koju bi promijenio, pa, znaš nek tiše, prvo bih promijenio sebe, mijenjajući sebe, mijenjaju sve. Mijenjaju druge. Da. Ajde, neka bude kao to. Ne. Znaš šta, završio bih fakultet prije 3 godine. Usred zime, kad mu vrijeme nije, udari grom na Svetoga Savu. Pravni fakultet, da, u Novom Sadu. I nisi još diplomirao? Pa nisam još diplomirao. Ja sam koliko ti ispita ostalo do kraja? Evo, ako vidi, je jednocifren broj... Ja sam rekao da nećemo govoriti o politici i da neću da kritikujem Vučića. Hvala. Dogovoreno. Namire, jel bi menjao nešto? Kažem ti, jako mi je teško da govorim, to ja sam apsolutno apolitičan. Ne mislim političkom stavu, nego evo, iz ugleda običnog čovjeka. Generalno treba da se promeni svijest, naravno. Ne znam, nekom smetaju rupe na autoputu, nekom smeta... A to su normalne stvari, znaš, to kad bi krenuo, ne možeš jednu stvar da promeniš. Generalno svijest ljudi mora da se promeni. Ne možeš jednu stvar da promeniš, znači postoje rupe na putima, ali nisu rupe na putima jedini problem koji imamo. Imamo 77 problema i ne zna se ni odakle krenuo. Ali ima neka stvar koja tebe baš onako iritira, koja ti smeta ujutro kad se probudiš pa vidiš, ne znam. Pa nema, ja sam zadovoljan čovjek. Sve super. Stvarno sam srećan, ne, ozbiljno ti, to je ono što sam ti malo pregovorio, ja nisam zadovoljan, ja bih otišao odavde. To je to. Stvarno sam zadovoljan. Ja znam, jednu stvar koja njega najviše nervira na ovom svijetu, to je kad mene ne vidi ispred svoje zgrade i onda nema koga da pošalje po hljeb. Tako je. Pošto čovjek ne izlazi iz kuće. Boga mi svako bi te poželao ispred zgrade, ovaj, posle ovaj. Pogotovo u večernjim času. Ja samo želim da kažem da svi Srbi treba da se nadaju i da ne gube vjeru. I da s vremena na vrijeme pogledaju kroz prozor, možda sam ja tu negdje ispred zgrade. A šta ćemo sad sa ovim ostalim građanima Srbije, Azijatima, migrantima? Je li oni treba da se nadaju nečemu ili... Pa ja mislim da se oni nadaju Njemačkoj. Oni u Srbiji nemaju čemu da se nadaju, ni ne žele. Nisu oni svojom voljom tu, nego što im ne daju dalje. Uzeo je jedan crnogorski pasoš, azilant, ne znam da li ste čuli. Znači, krenuje... putem i kao da nema čuva, verovatno. I kao što ja ne bih ostao ovdje, zaista je dobio crnogorski pasoš i živi tamo. Tako da nije meni isključeno da će oni, da će određeni procenat ipak ostati ovdje. Znaš. Pa ostaće ako budu morali, ali da. Mislim da jedina nada njihova u Srbiji jeste Njemačka. Kao i Srbima. Kao i većinom Bosancima, oni tamo baš pate za Njemačku. Da. A nismo pa, ni mi bolje puno. Da li mislite da je ljudska sudbina predodređena? Ili imate moć da utičete, recimo, o svom životu, o svojoj okolini, o prirodi koja se okružuje? Pa možeš uticati zdravom logikom. To je naravno, znaš, mislim, neke stvari po meni jesu predodređene, ali neke nisu, tipa ako ideš svesno na crveno svetlo, udarit će te druže autobus, razumeš, i onda više nećeš moći da... Dobro, to je već ispuniš neke fizika. Cilje. Pa, naš, dobro, da li ti je bilo suđeno baš šta ti da pomisliš kao meni nije ništa predodređeno, ja ću ja prođem na crveno sada, dokažem da nije. Pa to nije normalno obrazac ponašanja, razumeš? A ovako neke stvari verujem da jesu. Ja verujem u karmu, na primjer. To verujem. Jel ti se desilo nekad nešto si učinio, ne znam, dobro ili loše, pa ti se vratilo? Da. Mislim, generalno dobro se dobrim vraća. Znaš, ne sad možda, ali za 10-15... Znači, vrati se, generalno se vrati. I domovina se brani lepotom. Lepotom, tako je. Tako. I nikad ne možeš imati sve. Nikad. Si imao nekad neka paranormalna iskustva, recimo da se desilo nešto, ne možda opišeš, da objasniš, da... Pa nisam, pravo ti kažem. Neka predviđanja, ne znam, snovi ili tako nešto. Pa nisam, imao sam one deja vu momente. To se dešava stalno, ali to ne možemo da kontrolišemo. Tako da... Misliš oko nekih gatara, tarota i to? Pa nekako nisam. Obično ljudi probaju uvijek jedno u životu, kao ajde da vidim šta će, da li će da mi lupi nešto ili... Maka, ja sam čovjek od logike. Ono što je tako, to je tako i to nema šta. Potpuno verujem nauci i nikad nisam tražio svemirska neka objašnjenja. Đorđe, mislite ti sve zapisano ili... Ne mislim. Ne mislim da je sudbina u potpunosti kao takva predodređena. Ja kad bih vjerovao u to da postoji baš sudbine i da je sve već neđe zapisano, da će biti tako kako negdje ili neđe piše, ja bih se objesio tog momenta jer onda ne bi mi bilo poente živjeti, onda bi zamišljao život kao lutka na nekom koncu i svi ljudi oko mene su jeli već predodređeni da se ponašaju kako se ponašaju. Apsolutno ne vjerujem u to. U neku vrstu predodređenosti
nekih stvari, kako se to je li u religiji naziva Božja promisao, u to mogu da vjerujem. Znaš, da je neko odredio da će biti Trump predsjednik, a da to nije neki iluminat ili reptil, to možda mogu da vjerujem. Reptil ili lica. Da, što se tiče ovih metafizičkih iskustava, pa nisam imao. S vremena na vrijeme kad sjedim u Novom Sadu u Zmajovinoj, u onim baštama kafića, šetio one babe. Gatare, ciganke i romkinje. Jeli, ili ciganke. Ili romkinje, kako se kaže? Romkinje je pravilno, dobro. Ciganke kao već. Je nepravilno. Da. Dobro. Podrugljivo. Okej, okay. Ne želim da se rugam. Uglavnom, one dođu tako ponude da ti gledaju dlan. I ja nekad eto tako iz zezanja rekao, ajde što da ne da vidim, ja kažem, hoće li biti bolje? I ona gleda i naravno kaže ono što ti žezda čovjek, kaže, bit će. Kaže, vidim ti tu neko slovo, imao si mnogo neprijatelja u životu. Neko te mrzio. Ja, svako je nekad nekoga mrzio. Bio si na ivici života i smrti. Kažem, nisam nikad. Jesi, ali ne znaš. I tako, uglavnom ide u to. Ali jedna od stvari koje bih želio zaista da posjetim, rekli su mi za neku babu, da, u Crvenki, to mi je druga rekao koja ima ovako pročilav kao ja. Mm-hmm. Dobro, i kao on. Ti još nisi. Ima neka baba kod koje kada dođeš, ona ti ovako radi prstićima kroz kosu i nađe ti kao neko čvorište i iščupa ti tu neki pramenčić i posle toga kosa više ne opada, nego krene normalno da raste i ti opet imaš kosu. Vidim, bojno. Nisi bio. Nisam još bio, ali planiram. Ja sam pokušao to sam kod kuće nešto da nađem, ali izgleda da nisam dovoljno čitao. A je li ti se desilo to tako neko paranormalno iskustvo, nešto, ne znam, da si predosetio, da ti se javilo, da si imao neki, ne znam, osjećaj ili... Pa vidi, kad sam igrao kladionicu... Da ti kidnapo VNLO možda i to, zašto ima kod nas? Kada sam igrao kladionicu, ja često sam tako, znaš, uplaćujem tiketi, često imam ovako, zažmurim, ubudim hemijsku nešto, imam osjećaj, možda bi ovo, miriše mi od 2 do 3. Kad smo već kod kladionice, samo da pozovemo, možemo da pozovemo tvoje gledalce da zaprate kanal na YouTube-u MaxBet kao novi projekat dnevnjaka, emisiju Betparačke priče da prate, da gledaju trojicu genijalaca koji prave jako smiješne stvari na teme kladionice, kocke, života. Jel vas kritikuju za to kao kvarite omladinu, omladina vas gleda? I zbog čega? Zbog kladionice. Pa ne samo zbog kladionice, ja mislim da naš sadržaj, generalno, ako o dnevnjaku pričamo sada, nije za decu mlađe od 18 godina. Znaš, negde je to misinterpretirano. Tako i piše kad ulaziš. Piše, brate, da je plus 18, znači, sad, mi ni u jednom momentu nisu imali želju da imamo publiku mlađu od 18 godina. Na kraju se ispostavio da to stvarno gledaju klinci, a naš humor, ja stvarno ne vidim, ja ne znam da li ti vidiš to, meni taj humor nije klinački. I mislim da je uopšte to ne bi trebala da gledaju iz prostog razloga što, znaš, nije normalno da neko priča o drogiranju, da priča o piću. Ne sad 13 godina, mislim, nisi u tim pričama još jednostavno. I ne treba da budeš u tim pričama. Znaš, i mnoge skečeve uopšte klinci ne kapiraju pravu suštinu, nego pogledaju psovku u pola skečina, to se smeju, a suština ništa. Suštinu će shvatiti za, znaš, 10 godina, ako budu gledali opet. Šta je pitanje? Jesu vam zamerali to što, recimo, promovište kladionice? Pa ja nešto nisam čuo nikad dovoljno ozbiljnu kritiku na tu temu, jer ja ne vidim ništa to kao promociju izvjesne kladionice. Sad, ako govorimo o ovom serijalu, onda je to posao koji se radi u saradnji sa MaxBetom. Ali da li je to promocija određene kladionice, da ili ne, možda da, ali ne vidim ništa loše u tome. Niko ljude ne tjera da tamo dolaze, da donesu kuću, da su prodali majici, sokovnik ili neki blender, pa su došli da uplate tiket. Meni je, iskreno, kladionice, uplaćivanje tiketa mnogo više igra na sreću nego zaista kocka. Jer prosto ti tu možda si igraš, ti tu možda staviš 50 dinara, možda staviš i 50.000. Ako ti se igra, igra. Ja sam igrao nekad. A to je kao, recimo, kada porede, ne znam, kladionicu i drugu, pa kao to ti kao marihuana, kao početni korak. Odigraš tike 2, pa 3, pa 4, pa onda te smori, pa odeš malo na rulet. Pa. I narkotici i kladionica su za povodljive ljude, stvoreni. Ti ako nisi povodljiv, ti nećeš imati problem. Znaš, meni nisu jasne one priče, probaj marihuanu i onda se navuku na heroin. Druže, znaš ti koliki put to da ti odeš od mesta A do mesta B. Jako velik put. Isto ti je kao i za kocku. Znači, ako si povodljiv, te neke stvari ćeš da radiš. Ako nisi povodljiv, možeš da probaš i kao, okej, to je to.
iz čiste radoznalosti na tome staje. Znaš, ako imaš i ole zdravog razuma, jer to nije normalan obrazac ponašanja, da sediš u kladionici ceo dan, mislim, da se razumemo. Mada, sad su kladionice postale i polu kladionice, polu kafići. Znaš, takav koncept je napravljen gde ti sad u kladionici možeš klopu da naručiš da jedeš, možeš da piješ kafu, sokove i usput da se kladiš ako se kladiš. Dobiješ besplatnu kafu kad uplatiš tiket, ja mislim da je to lijepa stvar. Ja volim kad mi ljudi daju besplatno. Mislim kafići tako nešto. Samo zbog toga ideš, da. Pa vidi, ja volim popiti kafu i odigrat nešto. Da. A kako komentariš te one ljude kojima je to bukvalno postalo posao danas? Znači imaš ljude koji nemaju neko zaposlenje, ne rade nigde, ceo dan su u kladionici, igraju te etikete i nešto kao i zarade. Vidi, a ako mogu da zarade, nek zarade. Meni je lijepo kad čujem da ljudi odrade kladionicu. Jer ja mislim da kladionice ne bi postojale uopšte da svi ljudi dobijaju i da kladionica na kraju ipak ne pobjeđuje. Ali svi ljudi koji mogu da žive od toga i da im je to posao, da sjede tamo čitav dan, piju kafu, kiselu i poneku Coca-Colu i da igraju tiketi, da dobijaju od toga, izdržavaju ženu, djecu pošli na fakultet, mlađe djete na ekskurziju, od toga svaka čast. Kaži mi šta igraš, da uplatim i ja. Ja na to ne gledam kao na profesiju, stvarno. Smatram da čovjek treba da ima posao koji radi, za koji se školovao i ono. Ne vidiš to kao perspektivno zanimanje, sad neko iskusni kladioničar, ne znam, 5 godina iskustva ili tako nešto. To može biti hobi, potencijalno vrlo opasan hobi, tako da ne bih preporučio. Jeste imali nekog u porodici možda koji ima baš problema sa zavisnošću od kocke, koja je prokocko kuću, ženu, kravu? Ne. Nisam imao kravu. Da. Dobro, sad da te primem. Mi smo, moj baba i deda su imali kravu, ali nisu kockali. Tako da je... Ostala je krava, a? Bilo je krave, bilo je mlijeka lijepog, to moram da kažem. Vidi, da su kockali kravu, tri bi imali sad možda, znaš, to je to. Zavis koga je kvota. Moj djed što nikad nije kockao, uvijek igrao na crno, tako da bi bile dvije krave. Dobro. A šta je to što oblikuje, da kažem, ljudsku ličnost i ko utiče na to kakav će, ne znam, vaš karakter biti, da li su to roditelji, da li je to društvo, da li je to televizija, internet, vaši skečevi, evo danas isto ljudi spominju svašta. Pa vidi, u Srbiji generalno pogrešne stvari oblikuju društvo, znaš. Govorimo o reality programima, svemu ostalom, znaš, te moraš da isfiltriraš šta ćeš da gledaš. A generalno sve ti utiče na ličnost. I roditelji, mada ja nisam samo tog mišljenja da samo roditelji isključivo utiču na ponašanje deteta, jer ti kad tad postaneš svesno biće... A veraš onu dositevu da se čovjek rađa kao čist list papira i bukvalno se kasnije ili piše po njemu? Pa dobro, ima neke genetske stvari koje su, što si rekao, malo predodređene. Znaš, nema šta, mislim, ja gledam, ja sam slika i prilika mog oca, to je to. Samo, ono, pokupio sam nešto i na mamu, pokupio sam nešto i na njega, mislim da sam pokupio od oboje faktički najbolje. Znaš, ali oni mogu da utiču na tebe do eto te 18. godine. Mada ni do 18. da je te već ono uveliko svesno i donosi samostalne odluke. Znaš, sve nakon toga svoj si čovjek. I na tebi je da li ćeš uveć upaliti farmi parove da gledaš ili da li ćeš to vreme provesti čiteći nešto. Dobro mi zvuči kao ono vidi Čuko. Nije to Čuko, to je pas. Jebo mater isti Čuko. Uglavnom, ja ne vjerujem da se rađa čovjek, jeli kao tabula rasa ili čista tabla ili prazan list papira, što si ti rekao za desiteja. Zašto sam ja nešto kao mali čitao o tome, znaš? I sad ću ja mali pričat o tome. Izvoli. Da, hvala. Neću puno gnjaviti. Uglavnom, bila su neka istraživanja u Americi, udruženja američkih psihologa gdje su se bavili prenatalnom psihologijom. Dakle, jeli ploda ili fetusa ili djeteta dok je još u stomaku. I tada su već otkrili da se već tada razvija psihički život djeteta. Jer znate ono, recimo, ne znam, rodi se beba u porodilištu i sad neka je beba onako mirna, neka vrišti, plače, sve čupa i onda babica umije da prokomentariše, recimo, ova mala će vam biti opasna. Znaš. Tako da već tad neke naznake karaktera možda mogu jeli, da se vide. Ne može sad tu prepoznato, će on biti zao čovjek, dobar čovjek, će on biti uspješan biznismen ili teniser ili savršen violinista ili lopina, ali neke stvari sitne mogu, tako da jeli, po psihologiji karakter se kao ličnost izgrađuje do treće godine, tako da već to taj uticaj kasnije, naravno da djeluje, naravno da si ti, ali sve posle pitanje tvoje volje, ti si pitao šta utiče na izgradnju ličnosti,
to jeste prvo kao osnov, jeste naravno porodica. Dijete kada već dođe u školu sa 6-7 godina, to je već kasno. Tu učitelji i učiteljice jako mnogo, malo mogu da promijene. Što bi rekla na Vukova narodna, drvo se savija dok je mlado. E pa to. A koji bi recimo vi savjet dali, ne znam, recimo novorođenče, to eto da vas razume i sad jednu jedinu onako stvar ili pametnu stvar koju možete kažete koji će im trebati u životu kako bi, ne znam, ispali dobri ja časti ljudi? Ja bi mu rekao, mali, nauči što prije da hodaš, evo ti 100 dinara, trči po pile. Pa ne znam šta bih mu rekao. Šta bih mu rekao da uči da radi teško na sebi? Teško tebi, i to je to. Pa ne, zavisi. Kupi meni. Kupi meni. Ne, zavisi. Zavisi. Znaš, malo mi je teško se postavim situaciju da pričam novorođenče. Kao, da, mislim, druže. Jeste da treba da se zamisliš malo, ali... Šta misliš, koji savjet, da kažem, ovdje možda eto, nedostaje ljudima u Srbiji, onako da je neko imao možda drugačije, da ih posavjetuje nešto da rade drugačije? Mislim, generalno ljudi malo rade na sebi, ali mislim da opet to nije problem njihov, nije problem to što nemaju apsolutno, imaju nula dinara da rade na sebi i zato i ne rade na sebi. Jer ne možeš ti nekom reći, ono, iz, nemam pojma, Vlasotinca. Znaš, aj radi na sebi, ima 200 evra plata, gde druži da radim na sebi. Gde da ja radim na sebi? Ali može, vidiš, beba dok je mlada, ima dosta godina, ali, da se razvije. Ja bi svakoj bebi šapno, mali, budi milioner, imaj milione. I nek me poslušaj. To stvarno deluje kao super savjet. Nek me poslušaj, budite uspješni u poslu, imajte milione, budite srećni, budite zdravi, budite dobri ljudi, imajte milione. Danas svi bave ovaj marketingom, preduzetnici su, to je većina populacije nam je tako da eto, mislim da... Dobar sad za novorođenče. A pijemo se u Lidlu, preduzetnici. Ne, da budu preduzetnici, znaš, neki, bilo kakve vrste. I još nešto što bih htjeli bebama poručio, jeste da čim napune 3 godine krenu teretanu, jer su uskoro i prohodali i moraju biti jaki, jer kad uđu u Lidl, valja se potući. Je li bolja teretana za to ili neki kondicioni trening, nešto? Pa vidi, još nisam gledao kardio sa bebama, ali mislim da bi trebalo napraviti. Kardio beba, dobar naziv za film. Ili beba kardio? Beba, kako god. Šta je za vas dvojicu istinska sreća? Šta? Za mene on. Istinska sreća. Kad ste zajedno, a? Pa negde da si ti zadovoljan svoj, to je onaj pojam samo aktualizacije kad imaš onaj... A šta treba da se ispuni u tvom životu da bi ti bio zadovoljan? Znači ono sigurno moraju neke biti stvari koje mora se poklope da bi ti... A ti nikad ne možeš biti skroz zadovoljan. To je nemoguće. Pa može. Ama čoveče, nemoguće. Bićeš zadovoljan, neko će ti udariti auto na parkingu, ne možeš biti nosa. Možeš kurat za auto, ali moraš, je drugo u garaži. Znaš, ali uvijek moraš napraviti taj balans. Znaš, istinska sreća je po meni dobar posao gde ne moram da vodim računa o tim nekim preživljavanjem stvarima. Osoba s kojoj sam srećan, porodica i to je to. Onda bi neko rekao, pa da ne radim, to je za mene sreće. Ne, nikako. Mislim da nedostatak rada vodi u baš ono, kladionicu. Znaš, ne, mora se raditi, stvarno se mora raditi. Samo pitanje je šta tebi ispunjava, da li tebi ispunjava sad ovaj posao, tebe pitam. Pretpostavljam da ti ispunjava. Pa mislim, ima baš puno sponzora dole se vrti, pa ono, nije to bitno, da li je tebi lepo dok ti radiš taj posao? Jeste. I zato ga i radiš. I onda ti nije problem, znaš, ljudi koji ne vole svoj posao, otaljavaju to i rade 8 sati. Ljudi koji vole svoj, ja svoj posao ne radim 8 sati, radim ga duže zato što ga volim, ne zato što, znaš, ne radim ga zbog novca, radim zato što uživam u njemu. Hvala Bogu da je tako. Vidi, mislim da je tu napravio jednu malu ovako logičku grešku čovjek. Ako budeš previše srećan, to kao nećeš raditi, otićeš u kladionicu. Ali ako ja srećan odem u kladionicu, pa ja ima da dobijem na toj kladionici. Tako da mislim da srećan čovjek treba otići u kladionicu. A zar ne bi onda čovjek koji, da kažem, ima ispunjene sve te, ne znam, osnovne uslove i ono srećan je, ne bi recimo putovao, družio se, ne bi možda sedeo u kladionici ceo dan, ono kao, ne znam, neki... Pa to je sad sve više cilj, znaš. Ne, vozio Formulu 1, ne znam, leteo balonom, istraživo džungle Amazonije. Naravno, da, ali mislim da je rad važan. Da bi bio srećan, moraš da radi. Znači prvo posao, pa onda uživanje. Pa da, zavisi koji posao. Ako si, brate, kasir, ja pretpostavljam da nisi kompletno zadovoljan svojim poslom. Možda je neko srećan i satim. O tome ti pričam, ako te to ispunjava, to je u fulu onda. Znaš, ali verovatno od tog posla ne možeš sebi da izdvojiš novac da odeš na Madagaskar. Ja znam jednog kasira koji je bio na Madagaskar. I ima slike s pingvinima, znaš kako. I on obukao dijelo pingvina. Znaš, malo je loša ta pretpostavka, znaš. Radiš, putuješ, sve super i onda si srećan. Ovde u Srbiji
to nije normalna stvar. Ovde nije normalno ni voziti automobila, ne ići na letovanje. Zaista nije novo. Ja 4-5 godina nisam bio na letovanju. Koji stvarno sam da kažem, ono, imam određen novac koji bi stvarno mogao da potrošim. Znaš što hejtuješ Crnogorce ili? Ma ne, nego jednostavno... Što lažeš je sad u Bugarskoj? Sad sam bio u Bugarskoj nakon 5 godina. I to sam išao u Bugarskoj. Znači... Voli slagat, jevo ga. Pa ne, ozbiljno ti kažem. Šalim se. Situacija ti jeste takva da ovde nisu zimovanja normalna, da ovde nisu letovanja normalna. Da, zimovanje svakako. Znaš, a tek da ne pričamo o tim nekim drugim stvarima koji... A kako komentariš onda to što ljudi bukvalno podignu kredit da bi otišli na letovanje? Znači, ono nema pa zašto da ih uvede, oni dignu kredit samo da odu malo u Grčku, tamo paraliju. A ljudi su željni malo odmore, znaš. Mislim, to je tužno da ti moraš poplaćati more u paraliji na 10 rata. To je van pameti. To nema nigde, to ima samo ovde i nigde više. A ima u paraliji. Ima u paraliji, ali mi dođemo. Mislim, vidi, ja nemam ništa protiv toga. Mislim, mi dole recimo u Tivtu ljeti i sad ima tako nekih ljudi, dolazi, nemaju mnogo novca, ali eto, priušte sebi da plate taj smještaj, ali sad oni nemaju možda novca, jeli da svaki dan ručaju ili večeraju u restoranu. I tako je to kao posprdno, paradajz turisti. Meni tu nema ništa nenormalno. Zato što i dođu i kaže neko, zamisli ovaj, donio i kafu sa sobom, i šećer sa sobom, i so sa sobom, i brašno sa sobom, i ulje sa sobom. Dobro, na prvu loptu jes kao, znaš, međutim, ti ljudi mogu preko njih čekova građana to da otplaćuju do decembra, do nove godine, a opet su priuštili, eto, da udovolje malo sebi, ko zna šta sa njima tokom cijele godine dešava, kakve usrane poslove rade, ko ih maltretira od komšija, ko ih maltretira na poslu, kakav im je život odvratan, i ako priušte makar i na taj način da odu 10 dana negdje na sunce, da ih boli kurac za sve i da ih niko ne maltretira i ne jaše, pa makar ponijeli i ulje i brašno i šećer i sve sa sobom, šta ih boli kurac? Znaš, samo je neosporivo teže. Da. Nego da odeš na normalno leto. Mi ja, nacija koja više teže, gleda u tuđe dvorište i kao gleda ko šta nosi na more, ne znam, i da li je otišao preko rata ili preko oga, i ono kod sve imamo potrebu da komentarišemo i ne znam da izrugujemo. U Tivtu, dakle sam ja, to je iz bezbjednostnih razloga. Naše te babe i žene koje vire sa prozora i gledaju to, one rade to isključivo u očuvanju države. Sigurnosne kamere. I one uopšte njih, nema to kao da one vide kad je neko stigao, vidi ovu s kim se ova vuče, vidi ovo je ušla dvojica. Znaš, one to rade iz bezbjednostnih razloga. Ako se ne do Bog nešto desi, prosto da postoje svjedoci. A gdje ćeš boljeg svjedoka nego od žene sa prozora u Crnoj Gori. Ako da, ja mislim da je to pozitivna stvar. Iz bezbjednostnih razloga. Negativna stvar. I mislim, jel moram da ti elaboriram, mislim, mogu da ti elaboriram. Izvoli slobodno. Pa naš mentalitet je u problemu. Znaš. Ja, imam drugara jednog, baš mi pričao pre neki dan, baš smo o ovoj temi razglabali, on živi u Temerinu, nije ni važno. Kaže, pored mene živi Mađar. Kaže, a pored Mađara živi Srbin. Nevažno, nije vic, ono, ozbiljna priča. E, i uglavnom, taj Srbin non stop gleda kod Mađara, ovo, pa to, pa prozor, pa to. Kaže Mađar, izađe iz svoje kuće, iz kapije, ide pravolinijski, gleda i vraća se. I to je to. Jednostavno, naš narod je takav da voli da gleda. A si elaborira, je. Stvari i da gura nos tamo gde mu nije mesto. I taj drug ti je što gleda tog Mađara cijeli dan, kako on ide pravo pa se vrati. Pa i drug nije normalan. Pa ja to vidiš. O tome ti pričam. A on nije objektivan, nije to mjelo. A Mađar verovatno ih ne zna. Nije to dobra elaboracija. Da, da. Tebi se ne dopada, možda se nekom dopada. Kako bi ti to možda bolje elaborirao, ajde vidimo. Pa evo ja sam ti rekao, iz bezbjednostnih razloga se to dešava. Elaboracija. Šta je tačno pitanje? Zbog čega to mi volimo da gledamo tuđa posla, eto. Gledamo tuđe dvorište, šta ko nosi na more, zal nosi soj biber? Aha, pa mi ih dočekamo sa tim pogledima. Ja ne znam kako ih ljudi ispraćaju, ja ne znam kakvi ste vi ovde. Mi smo dole veoma posvećeni očuvanju bezbjednosti. A pa dobro, iz mnogo šuškavih razloga. Mnogo šuškavih razloga. A nekako deluje kada naši ljudi pričaju, da kažemo, stvarima koje bi želi da vole da rade, onako da se posvete nečemu, neko uvek postoji nešto što ih sprečava. Sprečava ih da žive život onako kako žele. Pa da li postoji nešto što vas sprečava, recimo, da radite nešto bi želeli ili se bavite nečim? Mene vrijeme, možda slobodno vrijeme, jer potim je li zakonima, ali fizike i medicine, trebao bi čovjek odspavati, jel, 6-8 sati svaki dan. Trebalo bi. I onda često treba da
sad se ispravljam opet kao Miše Vacić. Međutim, ne stigne se uvijek to, a kad se ne stigne, onda te opet stigne posle taj san. I recimo, meni fali svaki dan 5-6 sati za ono što bi ja volio da radim, pošto bi ja svašta nešto volio da radim, i da se bavim malo glumom, i da radiš te emisije, i da se baviš ugostiteljstvom, i da kući sviram gusle, i htio bi da treniram, a trenutno ne treniram, ni sviram gusle dovoljno. Ali vidjet ću nešto ako budem još pogledao koju emisiju Miroljuba Petrovića. Jesi ozbiljno guslar? Nisam guslar, ali nemam titulu narodnog guslara i vjerovatno neću nikad imati jer nikad neću dovoljno dobro svirati gusle, ali imam gusle kod kuće. Imaš gusle, jel to ono prenosi se s kolenima na koleno ili? Okačene na zid. Ne, ove sam ja dobio na poklon. Dobio si. Ali ih držim na koljenu. Jel umeš bar nešto da odsviraš onako? A umijem Dijaboliku od Aclukasa, ali bez ezlja, ono kaže majke mi. Ništa, morat ću to da čujem. Morat ćeš. Damire. Pa u principu ima stvari koje uvijek volio da se bavim pored posla. Vidi, stvarno radim posao koji volim, pa nemam problem onda sa srećan mi je dan. Ali postoje stvari, da, sviranje na prvo mjesto, tu nema šta, pošto sam završio. Znam da ti sviraš bas gitaru, ali tako? Ja sam završio nižu muzičku za akustičnu gitaru, znaš. I onda se je to otišlo u nekom drugom pravcu, imao sam neki bend tokom srednje škole. Prešao sam na bas i stvarno je to meni, da se kaže, dobro išlo. Ili imaš neki bend, jel prašite? A sad ne, znaš. Ne znam da li si ispratio Negliže duo. Video sam to, da. Pa i to smo radili, neke naše autorske pesme i vamo tamo i neke obrade smo radili, ali sve to nekako kako vreme dozvoli. Stvarno nije dozvolilo jer jednostavno radiš. To je to. Tako da, to je, dobro, meni je muzika uvijek bilo luft. Nikad mi to nije bilo primarno zanimanju, nego mi je bilo ono, znaš, tako da to je to. Ali imate ono, ne znam, otišao bi u Afriku, bio bi sa crnkinjom, ne znam, leteo bi balonom, eto, neki primjer. Kao, stopirao ono. Bi to. Sliko bi recimo, svijet. Da. Sliko bi si magarca, nikad si sam sliko s magarcem. Ja sam imao priliku, super je bilo. Stvarno super bilo. Ekstra. Možeš reći onda, znaš što je slikanje s magarcem 5 evra, a s tobom 0. Ne znam, ja sam platio, znaš, ja nisam platio. Koliko to mene ljudi? Ja isto nisam platio. Meni to nije, nenormalno, znači se, što kaže Rambo Amadeus, oni magarac lako dogovoriti kako da podijele te pare. To je to. Nemate nas nikakvu želju, nešto tako malo egzotično? Pa imamo, ali kad vreme dozvoli, znaš. Pa vidio od ovoga sve što si pomenuo, mi da je crnkinja neegzotična. Pa jest. A to da stopiram po prašini, to me nešto i ne pali. Stopiram. Evo, daj mi pun rezervuar. Skoro je bila popularna vest o nekoj devojci iz Srbije ovde koja je bukvalno stopirala celom Evropom, obišla je Evropu i Afriku i Južnu Ameriku. Ima dosta takvih, ja znam dole, Crne Gore, dosta takvih turista koje ti vidiš onako baš sa 1000 slojeva odjeće i 1000 ranaca idu i znaš i pričaš s njima, dođu, mogu li se umiti, mogu li tu malo sjesti, leći, gdje imaju odspavati uveče, na kojoj plaži, i možete im staviti da im se napuni jedna baterija, druga baterija, da im se napuni telefon, jedan drugi telefon. Ima li interneta, ako ima interneta, a onda si car. Dobro, baš moraš biti takav čovjek da ideš kroz takve putešnice. Ja se ne bih usudio nikad da idem stopom do Afganistana. Mislim, ja se izvijem stvarno nikad. Da ne zamere Afganistanci koji bi gledali. A jel može avion, ako može avion, bilo bi super. Ako ne može, onda će jako već sipati u Bugarsku. Kako ti je bilo u Bugarsku, ja baš me zanima. Dobri su Bugari, pravo ti kažem, stvarno, nije da idem prvi put, išao sam već 3-4 puta za svoga života. Poke je primorje, znaš ono što kažu, Crno more, nije Crno more, more je plavo, Crno more, ko kaže Crno more, nije bio u Bugarskoj, realno. Tako da, nisu uljudni toliko, znaš, ali nisu ni neprijatni. Manje više su ono, ne interesuješ ih. Tu si, kako si, to je to. I nevjerovatna stvar, u Bugarskoj je normalno da nema Wi-Fi-a. To je jedina zemlja u kojoj sam bio, da je normalno, znači, još te stvarno gledaju kao idiota. Ti kad pitaš kao ono, uđu u škafić, kao, ok, Wi-Fi, i on kao, šta? Možda samo drugačije kaže na bugarskom. Šta Wi-Fi, kao? Možda drugačije kaže na bugarskom. Kaže, ma kakvi Wi-Fi, ne može drugačije da se kaže. Tako da, navikao sam se od tih 10 dana, da nemaš Wi-Fi, to je normalno, kao šta? To šeste letovanje, šta se ti... Da bi ovdje opstao neki kafić da nema Wi-Fi. Zemi, plati neki ne bolji hotel idući put, brate, pa ćeš imati internet. Ma, imao šta sam ja... Žališ na Bugare, nemoj tako, molim. Sine, imao sam ja u hotelu, tako. Ja nisam imao... Alo, Bugari ušli u Sofiju, nemoj tako, molim. Eto, uglavnom nije loše, stvarno nije loše. Da li sami donosite te neke važne životne odluke ili te, ajde, stvari koje, da kažem, treba da se odlučuju, nešto se lomite, ili volite nekog da pitate za savjet ili ima neko u vašem životu? Ja pitam bravo, obično. Bravo, dragi bravo. Dragi bravo, znači javim se, ono,
imam neke nedoumice ovde, jel bi mogli da razjasnimo i razjasnimo ljudi, nikakav problem. Eto. Pa ja sam kao mlađi, do prije, ne znam, 3-4 dana, šalim se, do prije 3-4 godine, sam mislio da sam najpametniji čovjek na svijetu, tako da nisam mislio da iko može išta bolje da mi kaže ili pametnije u odnosu na ono što ja smatram da treba tada da radim. Sada znam da nisam najpametniji, ali dalje se ne savjetujem nešto često, ali volim tako razgovarati sa ljudima jer čujem dosta pametnih stvari koje mi možda ne padnu na pamet u tom momentu. Recimo, evo sad, sjedeći pored Amira i priču sad, recimo, pored Bugarska. Može li išu Bugarsku? Ne, sad mi recimo ništa nije pametno palo na pamet, ali hoću da kaj ne treba razgovarati s ljudima. Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra. Vrat, ćeš. Sigurno. Ajde sljedeći pitanje. A evo, kada smo dotakli te teme između vas dvojice, šta čini dobrog prijatelja evo danas? Neko se čini da su ta prijateljstva izgubila, da su sve blage, da... Vrlo kratko i vrlo jednostavno na rečenici. Prijatelj ti je onaj ko ti pomaže prilikom selitbe. To je to. Da ima služba ona selitbe za hiljadu? Nema, to rade prijatelji. Prijatelji? To rade prijatelji. Makar je tako bilo ranije i tako negde među mojim prijateljima. Sve je ovo ostalo ne možeš nazvati baš pravim prijateljem. Ako ga ne možeš pozvati ono kad treba ti vugli orman. Jer to je najgori deo prijateljstva da čovjek uvugliš, trokrilni orman. Ako to hoće da uradi za tebe, sve će da uradi za tebe. To je to. I onda znaš da si, koliko je pogrešno reći, našao pravog, ali u ovom kontekstu, ali da, to je prijatelj. Zvučat će malo kao onaj kliše, gdje ćemo sakrit leš, ovo što ću sad pričati, ali isto sam ja nešto malo bio pročito, pa ću sad ispričati. Priča o tome kada ti dođe prijatelj krvavih ruku i nema toga, ko što bi jeli, većina ljudi reagovala u momentu, jao šta je bilo, šta si to radio, jao nemoj mi s tim, jao policija, jao bilo šta, nego pravi prijatelj kao ne pita ništa, nego te povede sa strane, opere ti te ruke i onda sjednete i onda pitaš. Da ti kaže šta je bilo ako ti želiš. I si bio u Lidlu. Da, a bio sam. Bio sam otuda ova priča. Jel to od pilića? Yes. A zbog čega nema tih više, da kažem, pravih prijateljstva? Ja mislim da ima. Ima? Ja mislim da ima. Ja mislim da ima jer imam nekoliko takvih ljudi u životu za koje mislim da me ne bi ostavili na cjedilu. Ne mislim sad da ubijem nekoga i te priče sa krstarice, ali da se nađeš u nevolji kad nije sve sjajno i bajno, da bi imao nekoga kome može saslušati i pomoći, jer da nemam, ne bi bio srećan. Ne mislim ja da imam 10 takvih ljudi u životu ili 1000, ali da imam, može biti da se može naći dvojetroje, četvoro, naš četiri druga, naš četiri duša. Mislim da imam takve ljude pored sebe, da. I zbog toga sam srećan. Da li ljudi možda očekuju i malo previše od prijateljstva, pogotovo kao nekog najboljih prijatelja, očekuju da im je uvek tu u svakoj situaciji, da sve radi za njih, da im pomaže, da i pozajmljuje pare. Jel su očekivanje malo prevelika? Pa nisu, ali ovo konkretno za pozajmljivanje para nije do prijatelja. Ako ima novac, može ti ga pozajmi, ako nema, ne može. Znaš, a ovako meni se podrazumeva da je prijatelj uvek tu. Mislim, ne uvek tu, ako, ja recimo ti i ja smo prijatelji, da postavimo situaciju, ti ne možeš biti uvek tu ako te ja imam 30 puta dnevno, 20 sati u toku dana, to nije normalno. S jednim pitanjem, kakav si za pozajmi? Kakav, znaš, onda, to nije prijateljstvo, ali treba čovjek... Pa jesam ti dao prije 3 minuta, 1000 dinara, bog ti. Znaš, tako da... Treba pravi prijatelj da se uvijek nađe za stvarno bitne životne stvari. Ako ne može da izdvoji tada vreme, onda ti nije pravi prijatelj. I to je to. Da. Ko što kaže, bolje imati nego nemati. Tako je. Definitivno, da. Svaka ti mudra. A zbog čega se ljudi, pa da kažem i pre vremena, plaše da izgube nešto što još uvijek nemaju možda? Da li prijatelja, da li neku ljubav, da li neki novac? Znači, nekako deluje da kod nas uvijek strahuju za nečim što još uvijek nemaju. Da ga ne izgube, da... Šta misliš? Govoriš mi da su ljudi oprezni, zapravo. Zbog čega, da kažem, se opterećujemo dodatno tom brigom za nečim što još uvijek nemamo? To je pitanje. Pa ja se konkretno ne opterećujem, mislim. Sad za druge, ne znam... Ne, deluje ti tako da smo takav narod koji misli unapred i već zna šta će budi, šta će dobije? Pa to moraš zbog situacije koje je ovdje, mada ja mislim da mi generalno...
nemamo dovoljno muda za neke stvari. Muda. Jer neke ljudi, neke odluke moraju se donositi, neke stvari moraju da se seku u životu. Na šta misliš? Pa sve. Sve. Važne odluke. Nešto šta bi ti presekao, recimo? Kosovo, majke. Šta bi presekao? Pa ne. Meni ovo miriše na Kosovo. Imaš situaciju, imaš na primjer dve ponude za posao. Ti to moraš da presečeš i doneseš odluku, hoću A opciju ili B opciju. Znaš. Da bi ja. Znaš. A ne sigurno. Poenta je da ti vidiš šta je najbolje za tebe, a ne da izabereš sigurniju opciju. A ljudi izaberu u većini slučajeva državni posao, sigurniju opciju. A ne mora da znači da je sigurnija opcija bolja, dugoročno gledano. Nego ti sad misliš, jer te tako truju, na primjer roditelji, na primjer društvo, da je državni posao. Ja ne volim državni posao. I ne bih nikad radio državni posao. Ne gledaš državni posao? Ne, državni posao obožavam. Ali, pa je sad rekao da ne voliš. Ali meni nije. Meni nije. Tako da, kome jeste nega grad, nije, nemam problem sa tim. To, mislim, to je suštini to. Ali se desilo nekad da si brinuo zbog nečega što se još nije ni desilo? Ili načinu unapredio? Ja redovno brinuo oko nečega što se nije desilo, da. Ali, što sam stariji, sve više kapiraš da neke stvari da se ne možeš da promeniš, da je potrebno vreme da prođe kako bi se neke stvari razvile. To ono što si dobro rekao malo pre. Više ja njega recimo učim neke pametne stvari. Treba bi ti češće me slušati. Moram češće zvati u emisiju. To je ono što si rekao malo pre. Pre 3-4 godine sam zaista mislio da sam najpametniji. Sada je apsolutno drugačija situacija. Sada ću zapravo pre poslušati savjet nekog ko ima daleko više iskustva. Baš zbog toga što verovatno i zna bolje. Znaš, nismo više klinci koji su ono, u fazonu mi smo najpametniji i najbolji smo. Nismo, daleko smo toga. E, a u kući Jovana Cvića rastu druga deca. E, upravo tako. Đorđe, jesi brinuo ti zbog nečega? Što se nije ni desilo, što ni nema, što? Pa, brinuo sam ja zbog svačega nečega u životu. Ali, je li pitanje da li sam brinuo da ću izgubiti nešto što u stvari nemam? Pa, ne vidim smisao. Upravo tako. Nisam, mislim da nisam. Mislim da nisam. Možda ako sam mislio da ja imam, recimo, dešavam se kad sanjam. Sanjam, vozim džipa, druže. Znaš kako? I imam puno para. I ja se bojim da ću to izgubiti, probudim se, izgubim. I s razlogom sam se bojao. Ovako ne. Ali sanjao sam više puta to. A nekako se čini isto da su naši ljudi uvijek na toj raskrsnici između dobra i zla i stalno prave tu paralelu, ovo je dobro, ovo ne valja, ovo ovako, onako. Crno-bijelo. Tako je. Pa šta kod vas definiše to dobro i zlo? Šta je za vas, taj kažem, pravi put, a šta je loše? Pa individualno, ne mislim, za mene, za nekog je dobar put uđe u parovi za drugu, šta? Za nekog je to super. I ja podržavam to ljudi, jel tebi to super, to je super, to se pravi za određenu populaciju ljudi u ovoj zemlji. To je to. Znaš, meni to nije normalan put. Meni je normalan put da se završi fakultet, da se nađe posao, da se osnuje porodica. Znaš, negde tako vidim da je to normalno, sad možda ja nisam normalan. Pa za mene, ako ne pričamo o religiji, ako pričamo apsolutno o građanskom društvu i tekovinama buržoaske revolucije, to šta je pozitivno, šta je negativno, ako nije ono, znači, ne ubija i ne kradi, ne čini preljubu što se, jeli, i slaže sa, jeli, ajde, Svetim pismom i Božnim zapovjestima, a ako su pitanje neke druge stvari, u modernom dobu koju određuje elita, šta je to što je pozitivno, a šta negativno, jeli, ne znam, okej, da banka, ono, da banke recimo pljačkaju ono, narod sa ne znam kolikim kamatama, pa ona sva dešavanja sa švajcarcima i kreditima u švajcarcima, a to može, a recimo da nekih 500 ljudi koji su dovedeni do ruba propasti, dođu i zapale tu banku, to ne može, onda su oni teroristi. E sad ja mislim da elita je ta koja stvara da kaže da je negativno to i da oni jesu teroristi, ti ljudi, iako njih banka uništila, do ruba propasti, uzela im kuće, uzela im živote, poslove, djecu, sve. A oni ako hoće malo tu da nalože vatru za 1. maj, da jedna banka ode u vazduh, oni su teroristi. Meni nisu, meni ne bi bili. Mislim, ako niko ne bi stradao, naravno, ako bi izgorila samo jedna zgradica koju će opet neko osiguranje da pokrije, koji jebe. A kako komentarišete tu situaciju, skoro je žena uhapšena koja je ubila
investitora koji je prevario za stan neki. Kupila je stan, ne znam, platila je nešto, na kraju je prevario i ona žena od očaja nije znala šta će da uradi i ubila ga je. Pa vidi, ja ne podržavam ubistvo kako god okreneš. Jer nije ljudski podržati ubistvo kao tako. Mislim, znaš, istina je da ona jeste prevarena itd. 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 I da takvih investitora stvarno imaš na svakom koraku i zato svako govori uzmi uknjižen stan i te budalaštine, samo što u izgradnji ne možeš da kupiš, mislim, uknjižen stan, nije jednostavno realno. I to je uvek, to nije kocka generalna zapada, ali ovde je kocka. Ovde je zaista kocka, ti ne znaš šta kupiš, ti kupiš mačku u džaku dok ne dobiješ ključ u ruke, znaš. Ali svako ne mogu da je podržim to što je ubila čoveka, jer ništa ne može biti preče od ljudskog života jednostavno. To se moglo rešiti na drugačiji način. I ne mogu je opravdati. Shvatam je što je prevarena, ali ne mogu je opravdati za ubistvo. Pa ja mislim da se nije moglo to riješiti na bilo kakav drugačiji način, ali svakako ne opravdavam ni ubistvo, ni sad tim nije uradila ništa. Ali nije ni ovo rešenje. Ali, vidio sam, da, tada je bio veliki, veliki hype na društvenim mrežama oko toga i mnogi su je smatrali za heroja i tako dalje. Bilo je nekih sporadičnih podijeljenih mišljenja kao, ali ipak je ubila. I da, jeste, ipak je ubila. Nemaš baš pravo, nemaš ti tu taj monopol da ti imaš pravo da odlučiš. A kako je moguće su mi toliko podeljeni, pa sad mi, naš, ovi kažu neke je ubila, ovi drugi ne možeš, ipak je... Niko tebi ne daje za pravo da ti biraš ko će da živi. Ona je izabrala da li će taj čovjek da živi, izabrala je da neće. Znaš? Dobro, i on je izabrao svašta nešto povodom stotina drugih ljudi koje je prevario i rekao istina. Da... Znaš, nema, ja uopšte ne branim tu ni njega ni nju. Znači, u apsolutnoj, jeli, su zabludi grešci i u sukobu sa zakonom i jedno i drugo. Ali, njega je stigla neka kazna i nju stiže neka kazna sa zatvorom. Na kraju krajeva, eto... Jel treba običan čovjek da uzima tako pravdu u svoje ruke kad institucije zakažu? Pa, ne. Vidi. Ne. To je baš diskutabilno. To je baš diskutabilno i zavisi od primjera do primjera i mislim da nekad u smislu samo odbrane da bi nekad čovjek trebao da uzme i pravdu u svoje ruke, ali ne na taj način da ti sad baš ubijaš nekoga u samo odbrani, jeli... To je druga postavka, apsolutno. Ali, sad ovako da svak uzima, jeli, pištolj, motku i mač i da ide gradom i da dijeli pravdu kako on misli, mislim da smo davno dobili skupštinu zakone da bismo to radili. A onaj slučaj, recimo, kad je čovjeka neki lopov pokušao opljačkati, on ga je prebio i onda ga je posle tužio za naneti duševni i fizički bol. Znam i za takve slučajeve, takve primjere. Komentar na to, pa ne znam, treba ga je možda još jače prebiti, pa da zaista, i jače ga prebiti, maltretirati ga psihički nekih desetak dana i onda da mu zaista izazove duševne boli i teške fizičke potrebe, pa bar onda evo da platim upravo to što tako sam uradio. A tako nešto ga malo on i šutirao, našamaro, počupo, ispsovo, istjero iz kuće, polomio mu prst ili izvrno zglob. Pa mislim da to nije dovoljno. Ipak si upao u nečiju kuću gdje nečija mala djeca spavaju. Upravo ako tako. On imao neko hladno oružje u sebi ili vatreno, ko zna šta bi bilo da ga da ovaj možda nije bio fizički jači ili da je ovaj lopov, provalnik, bio fizički jači, kako bi se to završilo, da li bi tu neko nastradao i tako dalje, ali to je tu je sudija taj koji sudi po zakonu, ali mislim da bi u takvim slučajima opet morao i taj sudija malo više u obzir da uzme i okolnosti koje su desile, nisam siguran baš da je uzeo, ako je presudio. Ovaj što je tužio, ljudi mogu da se tuže za svašta. Ne znam kakva je presuda tu bila, ako je dobio zaista taj provalnik lopov, to je sramota, ali eto, možda ovaj prekomjerno upotrebio silu građanskog hapšenja, da, ne znam. Čuli ste onaj slučaj, verovatno, kada su dete jedno maltretirali u školi, jedan od roditelja je otišao kod roditelja tog dečka koje je maltretirao ovo dete i na kraju on je izvadio pištolj, ovaj drugi zgrabio pištolj, upucao ga i njega i majku i nastao je opšti haos. To sam čuo, to je bilo pre nekih 5 mjeseci, tako 4, nešto, 5 da. Mjeseci. Tako, čovjek je upucao roditelje čije je dijete maltretirao njegovu sinu. Da. Ali pištoljem od roditelja tog deteta. Znači, taj je prvi izvadio. Da. On izvadio i stavio na sto kao. Da. Znači, generalno pogrešna je situacija.
Znači, ništa nije dobro, nisu pravi. Kako je moguće da se nama takve stvari dešavaju u 21. veku, kada bi trebalo da je sve ono jasno? A šta misliš da se takve stvari ne događaju negde na zapadu? Pa događaju se, samo što se ne priča toliko o njima. To tamo se upucaju igraonici. Ova igra... Ma ne to, ne govorim ti... Kantara pa ode u bio, ili gleda Batmana pa ode u bioskop, ubije 100 ljudi. Vidi se, tim čovekom... Kod nas je tu malo po selu. Koji je ubio, ti nikad ne znaš pozadinu priče. Znaš, da li je stvarno dovoljan razlog što ti je neko ono, maltretirao dete da ubiš drugog čoveka? Nije. Znaš, tu imaš pozadinu priče koja je sigurno drugačija. Nešto je tog čoveka mučilo. I nije to taj problem, nego je možda ono... Pa dobro... Žena loše kuva, ne znam... Znači, intenzivno loše kuvala. Mislim da to tek ne bi smjelo biti opravdanje, da ubiješ nekoga zato što si kući nesrećan ili se iznerviran. Ali to je ta pozadina. Spavao ti nije žena dovoljno posolila ručak. Ali definitivno nije dobar razlog, nije dovoljan razlog. A ko je taj... Mislim da nema nijukom slučaju dovoljno dobrog razloga da odeš negdje i da upucaš ljude zato što ti je neko naša marao sina. Koliko god to da treba... Mislim da je neko seksualno zlostavljanje bilo, ne šamaranje. Pa to se rešava, ono su drugačije se rešava. Pitanje koliko i kako, ako je to slučaj između dva maloljetna lica, ali u svakom slučaju ubistvo nije rješenje, upadanje u tuđu kuću nije rješenje. Ja vjerujem duboko da je taj čovjek pokušao i druge načine prije tog čina, ali vjerovatno u tom momentu kad saznaš nisi baš svjestan i gubiš u tom momentu svijest, da nisi baš najsvjesniji i najpametniji kad saznaš da ti neko seksualno zlostavlja dijete od 9 godina ili 7 ili 12 i da u tom momentu poludiš i ideš da se nebeš majke onome ko to radi. Veliko stanje afekta. I razumljivo. A ko je taj u društvu ko odlučuje ta moralna načela i tu etiku, šta je dobro, šta je ispravno, šta nije? Da li su to, kao što si rekao, neke više sile vlasti i neke instance moći? Ili... To traje, ono, mislim, to traje već vjerovatno 2000 godina. Vjerovatno crkva i država. Ne vjerovatno, nego sigurno. Uh-huh. A danas svakako su to elite, zakoni, pravila građanskog ponašanja, šta je po bontonu, šta nije. I to je vrlo jasno. Precizirano je kako se treba ponašati, samo što je to ovdje malo iskrivljeno. Pa mislim, više je precizirano kako se ne treba ponašati. To je ono zašto slede sankcije. A kako se treba ponašati, ja mislim da nas nisu to dovoljno još uvijek naučili. Pa nisu. Pa nek se malo potrude još. A verujete u te religije i to što nam se priča? Jedan Bog je stvorio sve za 7 dana. Ovo, ovako. Pa vidi, ja nisam još čitao to ovako. Možda bi povjerovao. Aj pustio bi prvo Damira, pošto sam ja sad malo više pričao da... Dobro, a popi vode. Ne kradem. Hvala kolega. U Boga da li verujem? Da li veruješ da te stvorio neki tvorac sa razlogom da te gleda, posmatra, vodi račun o tom životu? Ne. Kako misliš da si nastao, evolucija od majmuna ili... A veruj mi, nisam siguran. Ili neki vanzemaljci su sleteli pa... Iz prosto gleda što toliko to sa teorije ima i toliko ono Big Bang teori i ostalo. Teori. Pa, znaš. Darwinova, znaš, bukvalno ne znam, niti ulazim u to, da li verujem u nešto da nešto postoji. Znači, nije ti bitno to? Pa, kako to menja moj život? Kako to menja? Ja imam ubeđenja koje se tiču sadašnjeg života koji vodim. Ja nemam ništa od toga što ću ja da verujem u Boga. Ja moram sebe da verujem, da ja mogu nešto da napravim. A... Ne vjerujem da će mi ta molitva, znači ne omalovažavam ljude koji vjeruju daleko od toga, ali ne vjerujem da će mi neka molitva pomoći da ja sutra vodim dobru emisiju na radio. Nego zaista moram da sednem i da je napišem dobro. Znači, tako da uopšte nisam vođen tim kao nekim pravilima. Mada ako bi bila neka molitva za dobro vođenje emisije na radio, možda bi pomoglo, ne znaš? Aj, nemoj na religiju da se šalimo. Nemoj na religiju. Pa nemoj. Znači. Da se neko ne uredi, nema smisla. Ali, šta da ti kažem, ja sam više za stranu nauke. Mada i nauka je u posljednje vreme krenula da vrda. Ne zna niko. Realno je da ne zna niko. Nemaš ti neku svoju misao, teoriju, nešto? Što ti deluje najlogičnije? Pa ne razmišljam o tome. Šta ti deluje najlogičnije, ne znam? Šta mi deluje najlogičnije? Zemlja je leteći kamen koji se vrti oko užarene lopte. Kako to misliš? Pa najlogičnije, znaš, najlogičnije je ta meni makar...
najbliža je ta teorija velikog praska, pum, desilo se i to. Znači, nije bilo ništa, odjednom se kao nešto puklo. Pa ja ne znam koje drugo objašnjenje, majke mi, znači... Ti deluje to logično, kao nema ništa, a deluje mi najlogičnije, kao, nešto pukne. Deluje mi najlogičnije, jer ono kao čovjek je nastao od majmuna, okej, šta je bilo iza majmuna, okej, šta je bilo iza toga, kako je to onda, znači... Evo, pitanje se postavlja uvek kako je kao čovjek postao, ne znamo, da amebe jednoćelijskog organizma, a kako je amebe, zašto i dalje postoje amebe? Zašto se sve nisu razvijali? A ne samo to nikak, kako je ameba nastala? Razumno? Namjer, znači... mizinata. Nisu htjeli, srpske amebe. Srpske amebe. Neću ja da budem čovjek. Lidl amebe. Ako si čovjek, nećeš. Tako kaže jedna ameba drugoj. Hoćeš još? Neću, dosta mi je. Je li isto pitanje? Isto možeš, slobno. Postavi ga ljepše zvuči. Da li ti veruješ, da si religiozan, a veruješ, kako je postao čovjek? Da. Ja bih što kraće. O tome, jer mislim da su to neke baš intimne stvari i ne volim, jesam vjernik, ali ne volim ja nešto sad mahati sa tim, pričati ljudima kako ja vjerujem i ima Boga, a ti ne vjeruješ da ima, i sad ja tebi da dokazujem da ima, a ti meni da dokazuješ da nema. Mislim da su to najbesmislinije, najbespredmetnije rasprave na svijetu ikad, znaš. Mada je lijepo nekad razgovarati s nekim obrazovanim ateistom koji ti može nešto reći pa to nešto sa naučne strane pobija. Mada ja mislim da nauka i religija uopšte da ne treba tako posmatrati, da to ne mora nužno da ima veze mnogo jedno sa drugim. U nekim stvarima one se sudaraju, negdje se i podudaraju, ali mislim da ne treba tražiti konstantan dokaz kao agnostik, da li to zaista postoji, da li Bog zaista postoji, jer meni bi bilo, ako bi ja znao kao ovako sad on postoji, ja znam, ja vidim to, onda koji je smisao vjerovanja? U što ja vjerujem? Ovako vjeruješ? Nadaš se da ga ipak ima. Mada su mi iskreno najinteresantnije dvije vrste ljudi sad. Jedni su oni što kažu ne vjerujem baš u Boga. Vjerujem da ima nešto, u nešto vjerujem, ali ne znam da je li to baš Bog. Znaš, mislim, to mi baš onako liči, onako kad Bećković kaže ko zna više i Bog mu je dalje. A ko zna malo ili ništa, njemu svako i Bog može biti. A što se tiče modernih ljudi i Boga i crkve i odnosa, ljudi često gube iz vida sveštenici, ne znam, vladike, ljudi koji uopšte žive u crkvi, koji upravljaju crkvom, to su i dalje samo ljudi. I u crkvi ne žive sveci. I crkva je dio društva. Ako imaš ti kriminal, korupciju, homoseksualizam, bilo šta u društvu, negdje je i normalno i razumno da se i dio toga nađe i u crkvi. Ali pogrešno je generalizovati zbog takvih nekih sporadičnih slučajeva, recimo to je moje mišljenje da je cijela crkva takva, recimo. E sad, uvijek su, zato mi je interesantni oni ljudi koji kažu, koji se krenu zgražavati, recimo ateisti ne vjeruju u to, stalno kritikuju crkvu, stalno, a onda kažu, kao zamisli vladika, pa to tako on, pa ova, vozi ovo auto, pa zamisli on ovog dječaka. Pa... Mislim, kad krenu da se zgražavaju u ono u što u stvari nikad nisu ni vjerovali. Pa čekaj, šta se zgraža, ti nisi ni mislio da je to nešto dobro i pozitivno. Šta ti se zgražavaš sad nad tim? Tako da ne mislim ja sad da svaki čovjek ko hoće da bude dobar ili pametan ili uspješan kao svaka nedjelja od 9 do 10 ili od 8 do 10 kad je nedjeljna liturgija mora biti u crkvi ili bilo šta. Mislim da u svakom od nas leži neki moralni zakon koji ono što kaže zvijezdano nebo nadamnom pa živi po tome. Ne moraš baš svake nedelje biti u crkvi ili svakog mjeseca ili bilo šta da bi ti neko govorio kako ćeš ti da vjeruješ. Mislim da je to intimna stvar svakog čovjeka i da po tome treba da se vodi. A ako već hoćeš nešto malo više da se udubiš i da znaš više o tome, pa imaš gdje pročitati. Odakle dolazi ta misao nama u glavi? Odakle se stvara? Ko to nama servira? Da li je to neka da, viša pa sila već... ili... Tako, aha, da. Kad tako sugestivno pitaš, onda odmah ima taj neki prizvuk da to ipak neko servira. Da. Može biti možda i da se rađamo kao kako kažu, homo religius, kao religiozno biće. Neće biti. Eto, Damir se nije tako rodio, mada ima nade, pokaj se, grešniče. Neće biti. Da,
Tako da, može biti da se sa tim i rađamo, može biti da se neko i ne rodi, sa tim može biti da ga roditelji tako vaspitavaju. Mene moji nikad roditelji nešto nisu vaspitavali, moraš ti vjerovat u Boga, dođi vamo da ti zakačim oko vrata, ovaj lančić, brojanicu, daj mi tu ruku da stavim tri brojanice i tako dalje. Nikad to nije bilo. Ono što je bilo u mojoj kući i što jeste danas, jeste slavi se krsna slava, slavi se Božić, slavi se Vaskrs. Nikad mi nismo bili neki neumjereni ili ekstremni fanatični vjernici ili bilo šta. Eto, poštujemo ono što jesmo i to je to. Ko će više, nek čuti. A kako evo, ti gledaš na tu teoriju veliki prasak? Odjednom nije bilo ništa, nešto pukne, jo, izlete planete, komete, sunca, pa vidi, ljudi. Ja bi sad mogao svašta pričat koji ovi što gosti u Balkan Info. Međutim, ja bi još malo pročitao o tome i dosta bi trebao još da čitam da bih mogao da se pravim pametan na tu temu. Evo, samo onako kad bi sad pitao te neko na ulicu, eto, šta ti deluje najlogičnije, čak i prijatelj prišti ovako opušteno? Da me prita otpušteno prijatelj, znači šta ti caraj misliš, ove, kako naša zemlja nastala i to. Evo rekao... Ono najopuštenije priče. Da, skroz. Zagledao mi se u oči da vidim je li naduvan, ili je pijan. Ako je jutro pomislio da nije išao kući da spava. Ako me prijatelj to pita na ulici. Ne znam, kažem, ne mogu sad, mogu ja lupati, ok, logično mi je da je odjednom, logično mi je da to trajalo milijardama godina. Nemam pojma, sad nisu da se ja pravi pametan, božanska čestica... Znaš, ono, mislim... Higgsov bozon itd. Da. Ne znam mnogo o tome i neću da pametujem i da sad se pravim da znam kad ne znam. Upravo. Ne znam kako je zemlja nastala. Imam ja nešto što ja vjerujem, ali to vam neću reći. Važi, ja... Gledaj kako kadar stoji. Dobar. Evo, ovdje držim tajnu. Kaži mi, jel veruješ možda, to jest, jel verujete možda u život van ove planete Zemlje? Da li smo mi sami u univerzumu ili postoji još nešto tamo? Stvarno nas o vanzemaljcima pita, ne mogu da verujem. To je Edo majka. Nas pita. Jesmo li sami? Da li imaju duge kose? Pa ne razmišljam o tome, čovječe. Nije ti bitno ni pa to. Pa šta me briga, da li se jednog dana spusti se neki brod, krenu da izlaze ovdje. Oni migranti izlaze, neki, umremo sa Saturna. I doviđenja, razumeš? A što bi umrli, možda bi se družili? Pa, eto, vidi, a što raspalimo roštilj neki. Vidiš, Žorži, upravo, što ste tako negativno nastavili? A zašto sam ja negativno? Moje bilo pitanje da li veruješ? Ja sam rekao da li veruješ? Ma ne, u svakom slučaju slabo razmišljam o tome jer ne utiče na život trenutno. Ako ali se zagledaš neko tako u zvezde i kao pomisliš, Bože, šta li je tamo? Ne. Ko nas to dobro, ne, možda ne kažeš Bože, ali šta li je tamo? Ne. Pa zato što ti ne utiče na život nikako. Ne, mislim. Ti samo ispred sebe gledaš i to je to. Pa to je jedino realno. Pa ja znam određene gospođe opet iz Tirta koje sa prozora opet iz bezbjednostnih razloga se pitaju šta li je ono na zvijezdi, ko gore koga. Jesmo sami? Nismo, evo nas trojica ovdje. Anđeli su s nama. Neko nas sluša, a? Anđeli su s nama. Anđeli. Van planete. Van planete Zemlje. Kao, uslovi da li je za moguće, drugo? Da. Pa ja bih kažem... Da postoji neka inteligentna vrsta da postoji. Mm-hmm. Ne, neko, to su da različite. U ovom beskonačnom univerzumu. Ne znam baš, jer do sad... Mogu reći da sam slušao dosta emisija i gledao o tome i pročitao nekoliko stvari na te teme, ali do sad nisam naišao ni na kakav uvjerljiv dokaz da je da neko zaista sa naučne strane svjedoči o takom nečemu. I dok god ne vidim tako nešto, dotad ću radije vjerovati, kažem, u Boga nego u vanzemaljca na Saturnu. A biste znadili sutra, recimo, nađu ostatke života na Marsu ili tako nešto? Jer bi bili iznenađeni? Ostatke života, to šta bi nam to reklo, je bi nam to promijenilo, ne znam. Pa ne bi. Ne bi ništa. A šta, sad, ostatke života, šta? Istreso okay, neko... i šta ja sam s njima, kako ja imam veze s njima? Istreso neko to je nekom naučniku, wow. Pa možda ti je neko od predaka bio odande ili tako nešto. Ali opet sad to znači sad za mene. Šta znači da dodam na porodično stablo, znači bio je Damir, bio je Snežana, Dejan, roditelj, bilo je Mirko, Slavica i onda je bio, šta? Ja bi u tom slučaju bio Mars patriota i rekao, ajde da podijelim Kosovo, pola Kosova, pola Marsa, pa ko šta uvati. Pa nema veze s vezom. Koji deo bi dobili? Pa ja mislim da bi dobilo ovaj Mars sjeverno od Ibra. Pa da mi smo nebeski narod. Sjeverno od Ibra, molim? Mi smo nebeski narod, pa onda. Normalno. E, svi smo mi, sve zemlje u regionu su nebeski narod. Samo idi na hrvatski portal da vidiš kako su Hrvati nebeski narod, pa idi na
neki bosanski portal. Pa tamo imaju one piramide, ste videli to recimo. Visokom, drevnu civilizaciju, visokom, da. I Rutan je isto piramida kao da. A je li? Dobro, ja sam otišao tamo onog decembra kada je bio, je li 12. bila? Kada je 13. Da decembar, tako nešto. 2012. Tad treba 12. da bude smak svijeta, ja sad bio isto na planini. Naravno si bio ili na visokom? Jel vidite da sam jedini preživjeli u ovoj emisiji sada. Vidite njega na sladiči. Straž. Znači, ništa civilizacije drevne, ništa to. Pa ništa. Kako da ne? Vidi, postoje se pitanje malo čudno. Postoji ta druga strana, a druga strana je da li mislimo da postoji život van planetu u smislu da mi odemo negde. E, to je po meni već moguće. Znači, ne. Nije to pitao. Ne, pa zato ti kažem, postoji dve strane medalje. Ja bi se prijavio ti možda, evo sad imao neku, bili su one kvalifikacije, konkurs za Mars. Prijavio za Mars. Stvarno imam baš pametnijeg posla, moram platiti struju. Kad je Djogan išao na Mars? Ne mogu stići na Mars nikako. Koja je to bila 2001? Pojma, idemo na Mars, idemo na Mars, ali to Djogan je? Jest. Kasniš, vojo. Ništa, moram neke aktuelnije teme, ne vredi ovo. Jebi ga, care. A evo da se vratimo na lepše stvari. Šta je za vas, recimo, prava ljubav? Nevjerovatno. Ajde, Damire, ti si baš... Ja imaš devojku, evo, ti si duže si u vezi. Duže sam zaljubljen, bar sam dugo sam zaljubljen. Prava ljubav? A ne možeš znati kada je prava ljubav. Ne možeš? Ne možeš znati ono i kad si u vezi i kad si dve, a ja sam prošao, hvala Bogu. A možeš biti u pravoj ljubavi, recimo, pa te prevari, pa ne znam, odustane, bugaci. A nije meni to, ja na to ne gledam uopšte tako. Ne, iz prostog razloga što, ne znam što pominješ prevaru uopšte, dvoje ljudi ako se vole, ako su zajedno. Kako je prava ljubav, to traje zauvek. Pa ne, nego dvoje ljudi ako su zajedno i ako se vole, ako grade nešto zajedno, mislim da je preduslov za to da ne varaš. Mislim da ja stvarno devojke ne varam, jer nemam zašto. Mislim, hvala Bogu, ti si lep. Ti si rekao djevojke, uvek, ne varaš. Uvek možeš, imaš više djevojake. Uvek možeš naći nekog s kim možeš da se upariš i razmožiš, znači to ne govorimo o tome. Ako gradiš s nekim nešto lepo, ne varaš jednostavno, jer vam pameti. A to ono kao, ja sam car pa varam, okej. Okay. Apsolutno se ne slažem sa tim i to je to. A prava ljubav, šta je prava ljubav? Prava ljubav je valjda da pomožete jednom drugom u svakoj situaciji. To je to. Pa to zato nije prijateljstvo, recimo. Nije, ljubav je malo drugačije. Znaš, nećeš doći s posla pa prijatelji pričati šta ti se desilo na poslu. Znaš, makar ne svaki dan. Znaš. Ali ima ljubavi možda više iz interesa nego što ima pravi ljubavi? Ovdje, pa ne, vidi, opet kažem, ja ne ulazim u to, ja nikad ne ušu iz ljubavi iz interesa. Ja, mislim, sad pričamo o starletama, bukvalno i tim pričama, razumeš. Ima ovdje, da, ali da li je... Ne, mislim, ne slažem se s tim, to je to. Ne znam zašto uopšte razgovaram. A misliš da je moguće, recimo, se zaljubiš u neku starletu? Moguće. Moguće, i da imaš imam pravo ljubav. Moguće. Znaš, samo pitanje kako možeš da hendluješ tu situaciju. Znaš, mada preporučio bi svakom da se ne zaljubi u starletu. To je to. Šta je za tebe prava ljubav, Đorđe? Jesi iskusio pravu ljubav u životu? Pa, ja vjerujem da jesam. I mislim da prava ljubav godine ne broji i da su sve velike ljubavi tužne. I da pjesnik plače nad svojom sudbinom. A ja ću biti trenutno pjesnik. Pa šta je konkretno pitanje? Šta je prava ljubav? Tako mislim, je, sad kad tebe. Si rekao da li je više ima ljubav iz interesa, tako da mislim, po meni se već mi to onako... Nelogična postavka stvari u sekundi, mislim, ako iz interesa ljubav, već u startu nije ljubav, može biti veza iz interesa, odnos između dvoje iz interesa, jebanje iz interesa, ali ljubav iz interesa mislim da ne može da postoji uopšte kao takva. Ja bi još malo čitao o ljubavi, pa bi još odgovarao na ta pitanja. Ne, da li može sve bez ljubavi, da li možeš pričati s nekim bez ljubavi, iz prijateljstva, to da. Mislim, ne možeš jebati tog prijatelja sa kojim pričaš, je li tako? Barem ne to bi trebalo. Ne bi trebalo, da. Možda možeš. Ali, A možeš sigurno, ali ne treba. Hvala. Šta je pitanje? Šta je za tebe prava ljubav? Ima ona emisija s Milanom Kalinićem je bila, to je sve prava za ljubav. Prava ljubav. To je sve za ljubav, sve za ljubav. To su prave ljubavi. A nije, generalno mi je, znaš... Mene je pitanje. Pa opštirno. Da je bezuslovno, da kad naučiš da ne gledaš nekog samo fizički, samo kao objekat i kad te ispunjava nekoj kao ličnost i ako je to obostrano,
I mislim, kod mene je to malo komplikovano zato što ja puno serem u životu, pa puno tražim i puno očekujem, možda i previše očekujem. Pa se teško onda i usrećujem. Međutim, negdje živim sa takvim uvjerenjem da to možda tako i treba i da bez muke nema nauke. Tako da mora biti uzajamno, mora biti obostrano, mora biti poštovanja, mora biti razgovora, mora biti svega, ne samo seksa, ali i seks, jer kako kaže ono, seks bez ljubavi jeste moguće, ali ljubavi bez seksa nema. Tako da sam ja tu više još kao mlad i vatreni, jeli, napaljen, više malo za Freuda u ovom momentu gdje je seks korijen svega. Šalim se. A bi bio ti recimo sa Starletom, što kaže Damir? Da li bih bio sa Starletom? Da, recimo, kao u vezi, zaljubiš se. Pa to... zaljubiš se šta, mlad lud. Pa ne znam kako bih došao u situaciju da se zaljubim u Starletu, upravo pošto tako. Nešto ne obitava mnogo u njihovom društvu. Možda njihovom ne društvu. Znaš, neka nova se pojavila, sretiš i negdje. Pa teško, a što nije Starleta, ako ne znam, za nju nije Starleta. A što bi sa mnom ona? Svidiš joj se, ne znam šta. Privlačan si mladić, zašto ne? A ne govorim ti u tom smislu. Radiš na radiju, pa dobro, ne bi ja dao pare. Na YouTube-u. Mislim, ako ko je bilo kad pričao, pitaj nju šta smo ovdje na pare. Pa, znaš, mislim, ne, vrlo jednostavno. Plaći ti ja, ajde, šta ti je, šta svoju uvatio jebote. Da, ona je, pa teško. Teško, jer mislim da taj kalibar djevojaka da ima jako malo stvari da pruži osim fizičkog izgleda i provokativnog ponašanja, što nužno ne mora biti loše. Privlačan izgled je naravno dobar i poželjan, ali ne mislim da imaju još nešto da ponude, ono što bi mene činilo srećnim i zaljubljenim. Šta bi tebe, evo, recimo, činilo srećnim? Ako šta baš ceniš, recimo, kod žene, sem, da kažem, fizičkog izgleda? I... pa vidi, ajde, okej, okay. Mislim, sad praviti se, pričat priče, bajke, meni fizički izgled nije bitan, ja nisam površan i te bitan fore. Je. Naravno da jeste. I naravno da jeste, i spoljašnost jeste nešto što te privlači. Ali prosto, u mom slučaju je prosto... djevojka mora da je posjeduje neku zdravu unutrašnjost da bi to mene zadržalo. Jer ja znam kad je prava stvar. Ako okej, okay, ajde, odeš ti u bioskop, izađete vi u grad, odete vi na večeru, ti u košulji sa ko ona u brutalnoj haljini, ona vrh pička, svi vide ti šetaš vrh pičku, okej, okay, sve to okej. Okay. Međutim, ako ja ne mogu dva dana zabosti u stanu sa njom i gledati je masne kose, i probudite se ujutru, smrdi joj iz usta, svakome smrdi iz usta. I tek kad skontaš da ti sve to ne smeta, onda znaš da je to to. Jer ako ti sve to smeta, ako ti je vrh samo kad je napucana i zajebano dobra riba, onda okej, voliš je kao zajebano dobru ribu. Ali tek kad, znaš, one fore, ja iskočila mi tu, ja odvratna sam, vidim u buljicu, ti onu fazu nisi ni primijetio, treba ti boli si... kurac za to. Da. Nego je posmatraš više ono kao kompletnu ličnost i nimalo mi se, ja nastavit ću ovom tonu da bi ljudi dalje mislili da o ovome pričam, nimalo mi se ne sviđa gdje sam sad odveo ovu priču i dokle smo otišli, baš mi je malo patetično. Ne znam, okay, i previše priča, sam fin trenutno, a to mi se ne dopada. Dalje. Lepo si to objasnio, moram da ti jedan primjer. Hvala. A da li postoji istinska sreća, da kažem, i ljubav bez tuge i patnje? Da. Mislim... da, u zavisnosti od okolnosti u kakvim se upoznate. Mislim, kažem ti, opet individualno ne mogu, mislim, za mene postoji, ja zaista nisam imao nekih prepreka u vezi ni bilo čega, ali to je opet za mene. Ti ne znam da li si imao prepreka nekih u vezi. Be, ne mislim, da misliš samo na vezu ili na sreću uopšteno, u životu? Pa, generalno i u životu i u ljubavi. Da. Da li ima sreće bez tuge? Ono, naš, ne propatiš, ne prođeš svašta i onda posle nađeš nekog koga baš ono skapiraš i shvatiš šta pa je pravo. Pa ne moraš da patiš. Mislim da nije nužno da patiš da bi bio srećan na kraju. To je ono za španske serije, znaš, ono, pati 700 epizodi i onda na kraju, ono, super, znaš, ono, sve mu legne, a? Bez noge i ruke usputne. Ne mora stvarno. Znači, sad... A može čovjek koji, evo, nikad nije propatio, nikad nije osjetio tugu da stvarno bude srećan? Pa može, kako ne može. Mada ne postoji osoba koja nikad nije osjetila tugu. To je nemoguće. Mada ja ti ovdje govorim za neki, ono, za neko ko je konstantno osjećao tugu zbog nekih stvari koje su mu se dogodile u životu, znaš, ono, to ne moraš da prođeš, ne moraš da patiš dugo vremena, to svakako. Ali... ne znam, ja sam mišljen da čovjek može bude srećan, a da pritom ne mora imati trnovit put. Dobro. Okej. Okay.
Opet je pobegao. Samo savi ovu, viš ovde, ovde ga, uzmiš ga, presaviš ga. Ovo tako? Se, ne, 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 ova viš. Ovo. Pa savi ovaj, žicu ovu. Ja probam. Eto. Ovako? Eto. Ovako, dobro. Odlično. E, odakle sada nasim, nije ni važno. Ajme. Pa može, Đorđe, ja se ne daveži. Ajde, postavi. Pitaj. Postoji li sreća bez tuge? Ja mislim, možda može da postoji, ali ne, ne do kraja istinski onako, znaš, ja bi tu onako na, na najplastičnije dotakao to i rekao, znaš, no kad jedeš sad, ne znam, da jedeš sad uzmeš čoko bananicu, pojedeš pa uzmeš sladoled, pa uzmeš ne znam kakav kolač i popiješ onda čašu Coca-Cola i ta Coca-Cola ti nije bog zna šta slatka. Međutim, ako sam ja sad jeo slane pršute i maslina i sira nekog kozijeg suvog, recimo, ta čaša Coca-Cola će biti jako slatka. Ovo je dosta, recimo, prizemno objašnjenje, ovo se sada samo šalio. Ja ću radije da ja mnogo ne pametujem, citirati mog omiljenog vladiku, Radeta, Njegoša, kad on kaže, čašu meda još niko ne popi, što je čašom žuči ne zagrči. Čaša žuči ište čašu meda, smiješane, najlakše se piju. To ono, iza tuče vedrije je nebo. Tako da mislim da ako ne osjetiš loših momenata u životu, da ne možeš zaista uživati lijepo u dobrim momentima. Ako se nisi pomučio oko nečega i dobio tek to tako na tacni, ne uživaš u tome. To isto ono, znaš, kao lovac u šumi. Znaš, nije lovcu, išao sam jednom i u lov, mada nemam neke lovarske strasti velike, više volim životinje od pucanja. Samo priče, a? Da. Tako da, ono, mislim da lovcu nije gušt otići u štalu i upucati vezanu kravu. Mislim da ima više tu malo čari, da on ide kroz šumu sa orlom na ramenu ili sa psom koji to nešto juri, pa on puca, pa promaši, pa ide, pa ta divlja svinja bježi, pa je on juri, pa je upuca i onda kad je upuca, znači onda je stavi na ladu nivu i vozi je ponosno i pokaže se, evo da on uvatio tu divlja svinja, nije upucao našom kravu u štali koja je vezana. Tako da treba se pomučiti, mislim da treba osjetiti malo muke i teških momenata u životu i mislim da smo svi to ili osjetili ili ćemo osjetiti. Jer ne vidim kako put može biti ispravan ako i toga nema. Bar ja tako mislim. A da li je porodica danas kao neka, da kažem, institucija ili, ajde, uglavnom smo učenja tekli u toj porodici i porodice svakog, da kažem, je oblika u tim starim vremenima, neko danas je izgubila kao da ne postoji, da više maltene ništa ni ne znači? Pa ja ne znam, ja... Meni znači. Moji su živi, za mene postoji porodica. Porodica ti je stub, glavna stvar. Ti je porodica. Nemaš šta odatle sve potiče. I uvek kad imaš neki životni problem, porodici se obraćaš. Nemaš kome, znači, tad, naravno imaš prijatelja, ali prijatelji ti opet nisu porodica. Porodica je porodica. I to je to. I za mene je to uvek bilo tako. Ja ne znam kome se to izgubilo. Meni se zaista nije izgubio, niti će se ikad izgubiti. Porodica uvek na prvom mestu u odnosu na sve ostalo. Kako nije, meni je majka najbolji prijatelj. Ozbiljno? Dakle, ono sad kad je rekao, ne može porodica i prijatelj da bude jedno. Zato se šalim. Mada mi majka jeste jako dobar prijatelj, mi je sestra dobar prijatelj, tata mi je dobar prijatelj. Imam troje super prijatelje. Super se mi družimo. Kad remi opalimo, a sve puca. Ili kad se posvađamo, to je tek zabava. Naravno da jeste, da možemo se složiti sa tom pričom dveri. Da, naravno, uništava se porodica, ali to nije samo kod nas, to je u cijelom svijetu. Nije to nešto što je usmjereno protiv Srba i naravno da jeste. Drugačije je bilo prije 100 godina, jer je to bilo prije 100 godina. I nego mi često idemo u tu neku zabludu prilikom analize takvih stvari, jer mi iz Durbina 2018. gledamo u 1905. ili 1804. ili bilo šta. Tako da iz vizure današnjice i savremenog doba posmatrati nešto što je bilo prije 200 godina i misliti da razumiješ to, nije baš najispravnije. Zato što tu, osim toga kao porodica, kao bilo patrijarhalno, svi slušaju djeda, žena potpuno podređena svemu i da je to nešto ispravno, pa meni baš i nije, znaš. Jer, onako, odrasli ljudi, zamisli da danas sad, da svako sluša svog senilnog djeda šta treba i kako treba da radi uvijek. Nije svaki djed senilan, ali ima i takvih. I zamislite da se takvi ljudi do kraja pitaju i da oni imaju ono, kod domaćina i pogača i nož i on će podijeliti kako kome treba. Mislim da nije ispravno.
Tako da treba u savremenom dobu ipak malo poslušati poneki zakon i ponekog pametnog psihologa šta ima o tome reći. Ali porodica se de facto uništava. Sve ide ka tome i mislim tako organizovano, ne mislim uništava sad kao neko to sa zlom namjerom tako radi, moguće i to. Ali ja sam više iz uvjerenja da se to dešava sa prosto razlogom, jer ljudi imaju takvo radno vrijeme, evropsko radno vrijeme, ono fazono 9 do 5 i nemaju dovoljno vremena da se posvete recimo toj djeci, vaspitavanju te djeci i dođu kući uveče s posla, nisu umorni, nisu ni za kurac, a kamoli za vaspitavanje te djece. Izvinim ovim psovkama čestim. Međutim, onda im je lakše dati, gurnuti tablet u ruku i da to bude nešto što vaspitava djecu, nego sad neki razgovor sa njima i to. Tako da, zbog radnog vremena. A kako je moguće evo, da same porodice unutar sebe su se više u nekim svađama, ona priča sa ovim dva braća rođena pa se posvađala oko neke gluposti, ne znam, zemlje, imanja? Ha, to ono kao kad siromaštvo pokuca na vrata, ljubav bježi kroz prozor, to. Pa dobro, često su sad te svađe oko međa. Mada je bilo i ranije svađa oko međa, ali meni je poznat ti slučajevi da se posvađaju oko raspodjele nasljedstva, pa često su slučajevi, ne znam, dva brata ili tri brata i sestra. I svi oni imaju djecu. I sad treba da podijele neku zemlju ili neke kuće ili nešto i ne treba sestra da dobije ništa. Ona je žensko, ona je uzela drugo prezime. A često se zaboravlja da i ona ima djecu svoju koju treba opet nešto obezbijediti i stvoriti za dalji život. Bar dobre uslove, ako ne bogatstvo, da mogu da leže i onako maš nogama od Ana Sejšele. Ali, tako da, nenormalno, ali je tako. Ja sam na redu. Da. Pa ne znam da li imaš neko. I ponovim pitanje, izvini. Plinska boca. Zašto se događa sve više da se porodice unutar sebe posvađaju, brat sa bratom, rođeni ne priča, posvađaju se oko neke materijalne gluposti? Pa dobro, zavisi od koje porodice. Pa sve to potiče iz nemaštine. Makar ja na to tako gledam, jer nezadovoljno. Ali nekad deluje kao da mi mnogo više u stvari nismo imali nego što nemamo danas. Pogotovo onim dobama ratova i svega. Pa vidi, postoje dve strane. Znaš, koje porodice se svađaju? Ne svađaju se sve. Imaš ti zaista normalne porodice u ovoj državi. Znaš. A sa koji razlog što se porodice svađaju, to ti je obrazac ponašanja koji ti je serviran od strane medija. Preko reality programa, to je normalno. Normalno je svađati se u današnje vreme. Ja se nisam posvađao ni sa kim, ne pamtim, veruj mi. Zašto? Ali imaš, ne znam, priliku da braniš sebe ili... Pa ne, zašto bi se, znači, nije normalno obrazac ponašanja da se ljudi svađaju međusobno. A kod nas u državi je to servirano kao da je normalno, kao da je normalno nekog posla. Kako rešavaš konflikte, recimo, u saobraćaju, neko ti se prodere, alo majmune, šta radiš to, ili ne znam, neko ti uzme pile u redu, marketu, i šta ti samo tako gledaš i pustiš ga? Ja kao Bogoljub Gagić, kurblom. To je za raspravu kad je jedan učesnik, kao ona metalna kugla sa lance kad ima više učesnika u raspravi. Mislim da su to najbolji argumenti u saobraćaju. To misliš? Samo kurbla. Pa vidi, normalno je ono, sviraš nazad, mada meni ne trube stvarno, pravo ti kažem, ono, vozim iole normalno. Ili ne čuješ od muzike. Ja trubim uglavnom što se nerviram za neke gluposti. Što voli da svira. Pa da, volim da sviram, nemam vremena, pa eto. Ma nije, nema potreba da se ljudi svađaju. To je činjenica. E sad, zašto se ljudi svađaju, postoji više razloga. Mi smo malo i svađivi kao ljudi, generalno, na ovim područjima. Volimo smo svađati pa od 90-ih, pa ovako, baš smo se volili svađati. Ma ko se voli svađati? Ko se voli svađati? Druga stvar, stvarno jeste taj reality program koji je apsolutno haos pravi. Ako mene pitaš, stvarno, to je vam pamet. Misliš da to baš svi gledaju kao što kao ne priča se? Ma ja to ne gledam, ja to ne gledam. Pa mislim da gledaju svi. Da, mislim da gledaju svi, a jedini način da, postoji način da se ograniš od toga, da zaista to ne gledaš, a taj koji ne gleda te stvari, ni ne razgovara o njima, znaš, ne interesuju ga jednostavno i to je to. Pa evo ti za primjer, znaš, meni više smeta što se ljudi žale na reality u toj meri, jer mislim da samo prave medijsku pompu oko toga već nešto jeste. A misliš da sad samim tim što mi pričamo o tome ovde u stvari? To je već problem, znači, već, ajde ne pričam o tome. Idem dalje. Ja mi zdao najpametnije što je rekao danas. Eto. Pa nema me u čelo ljubit zbog... Ne, već suva sam isto. Pa ne zbog toga, ne zbog brade. Iziritirat ćeš me, čače.
A kako komentarišete to položaj žena? Malo pre ti spomenuo da se ženskom detetu ne ostavlja nikakve zemlje i imanje. A da... nije, ostavlja se. Nije u svim mjestima. Tako ja sam rekao za neke slučajeve koji su meni poznati. Bez ikakve namjere da pljujem bilo šta po Crnoj Gori, ali ovaj slučaj jeste recimo bio iz Crne Gore. Znam, ja vjerujem da je tako i ovdje ima u nekim južnim dijelovima Srbije, gdje su još ljudi patrijarhalnije vaspitani nego da žive po nekim modernim načelima kao u većim gradovima i tako dalje. Meni to nije normalno. Meni to nije normalno jer i moja majka ima braću i neka zemlja će se treba dijeliti tu i tamo, znaš. Šalim, ne zbog toga. Ne bi ja sad pričao to dok se ne podeli. A mislite da su žene kod nas u nepovlaštenom položaju, da ih nekako više osuđuju, da se više očekuje od njih, da... U nepovlaštenom? Pa da su muškarci i dalje glavni da vladaju svime, da odlučuju. To definitivno jeste, tako jer, vidi sad, koliko si ti dosad žena doveo u ovaj studiju? Mislim, nažalost, samo jedno. Evo to među priča. Pa neće da dođu, ja ih pozovem, ali... Možda ne zoveš prave. Znaš, nisu ni dotakle neka mjesta sa kojih bih mogao da ih zovneš uopšte. Mislim, ko kaže da imamo ista prava i to, definitivno okej, muškarci upravljaju svijetom. To jeste tako i to je ona neka floskula i neki ono, nešto što svi kao znamo i govorimo i td. I sve feminiskinje i tako dalje koje se bore. Mada, kod svih tih stvari, sad, da li je tako ili nije, ja kratko mogu objasniti. Ja tebi sad kažem, nabroj mi 5 do jaja moćnih muškaraca u Srbiji. Ti ćeš znati ovaj političar, ovaj tajkun, ovo, znaćeš koji stopa. A kažem ti, navedi mi 3 do jaja moćne žene u Srbiji. Ti ne znaš. Znaš 3 političara koje nabrojati, gdje su one zaista moćne, ali oni upravljaju zakonima, ali oni upravljaju ekonomijom, privredom, da zaista imaju neki uticaj. Neće znati niko. Znaš, i naravno da sam za to da se, jeli, ta prava i zaista položaj žena kao žena izigne na malo viši nivo, ali ti femi pokreti to mi također ne prija, jer sad ću ukrast nešto što sam pročito. Nikad nije bilo više tih feminističkih pokreta i boraca za ženska prava, a nikad žene nisu bile premlaćenije, pa obespravljenije i tako dalje. Tako da ne mislim da oni rade dobro i to je što misle da rade, i to te žene, znaš, u crnom koje umre, ubije, za svaku ubijenu ženu puštaš jedan crni balon u vazduh svake godine. Taj balon show napravi, taj balon okrene cijelu situaciju. Damir, imaš neki komentar? Bukvalno slažem se, da, to je dobro. A šta je za vaš čast i kako je, da kažem, dobar danas je komentar. Sašuvajte? Nema kako 7 minuta pričaš. Zaboravio šta je pitan. Izvinjavam. Šta je za vas čast i kakvu ima ulogu u današnjem društvu? A to je pitanje za Crnogorce. A nemoj sad, pa ja sam sad... Pa nemoj sad, pa to je baš pitanje. Ja sam tako definisao, ali ima čovjek neki svoj ponos koji, da kažem, treba da očuva ili... Pa moj... Onaj minimum ponosa koji ima, to mora da očuva. Sad ti uvijek imaš situaciju u životu koja ti remete taj ponos. To je normalno. Nećeš uvijek na poslu raditi sve što voliš, da se razumemo. I neko će ti reći to treba tako i morat ćeš da poslušaš jer to mora tako. U ljubavi misliš da ima puno ponosa. Nema. Nema, koliko god bi mislili da ima. Generalno moraš toliko ti kompromisa napraviš da tog ponosa. Ali ostane taj mali deo. E, taj mali deo mora da se sačuva. I samo ti znaš kad treba da povučeš crtu i da imaš taj svoj ponosni deo. Postoje ljudi koji nemaju uopšte ponosa. Ajde, to je drugi problem. Ali svi mi koji imamo imalo dostojanstva i ponosa, pažljivo biramo kad ćemo to da iskoristimo. Eto. Dobro. Ajde, mislim, meni to nisu baš sinonimi. Čast i ponos. I to, da li bi nešto radio ili ne bi. Ajde, kad govoriš da li će ti nešto kaljati, čast kao čast, pa ne, on ne radi nešto, to mu ne služi na čast. Ja ne bih radio nikad ništa u životu od čega bih se ja prvenstveno osjećao loše i ljudi koji su meni dragi od čega bi se osjećali loše. To je za mene recimo, čast. A sad, da li bih radio na poslu nešto što ne volim, ili to ne mislim da ti kalja nešto čast ili to, ili uništava ponos ili bilo šta. Prosto
meni se na poslu ne radi, sada ja nosim nešto, ne volim da nosim stvari teške uz stepenice, ali prosto desi se nekada nešto moraš ponijeti, iznijeti neki teret u studio, ponijeti neki kaor, to ne volim. Ali ne mislim da sam ja izgubio čast zbog toga. To su gluposti. A što se tiče teških životnih stvari, naravno da će biti, možda i bilo već, ali tek će ih biti u životu kada ćeš dolaziti na tu raskrsnicu, da li ne. I ja mislim da, ne mislim, siguran sam da ne bih nikad u životu radio ništa što će me obilježiti do kraja života kao nešto nečasno. To mi se ne dopada ni po koju cijenu. Mislim, manju od 100.000 eura. A koje je neko najgore iskušenje pred kojim ste bili, ono gde ste baš morali onako debelo da prelomite i kažete ne, ovo se krši, ne znam, sa mojim moralnim načelima, ovo nije za mene. Znam recimo da vas nisu zvali u taj reality i to, ali da li je bilo? Da, ja mislim da... Pa nije bilo politička pozivio, stranka ne neka ili... Da. Mene niko nije vrbovao, pravda ti kažem, niće me ikad niko vrbovati, bukvalno nema šanse. Tako da, kojih smo iskušenja imali veliki? Pa ajde, ja bih pomenuo taj Pink. Mislim da je to je onako, gde ja ne bi. Se trebalo, a čekaj da elaboriram, gde se trebalo dobro razmišljati da li to da ili ne, jer to je ipak jeste ta neka druga strana medalje, po meni ne tako sjajna. Ali opet sa druge strane, da li je to nešto loše, ne mislim, ne nužno, jer moraš znati kakva je ta strana da znaš da ne treba ideš na tu stranu. A bez toga bi to uvek možda kopkalo i ne bi znao. Tako da, generalno što se tiče iskušenja, ta neka prihvatljiva iskušenja, da, probati, jer ne možeš znati ako ne probaš. Jedino ako ti se nešto baš kosi sa svakom mogućom logikom, onda, mislim, nemoj to raditi. Eto. Malo sam izgubio, šta je pitanje? Koja je neka teška moralna odluka koju si morao doneseš u životu, ili nekada kažeš, velika stvar ti si prelomio? Pa nisam do sad, moram da ti kažem, nisam do sad imao nekih baš sudbonosno teških moralnih odluka, da kažem, ovo je jako nemoralno, ovo nema šanse po cijenu svega da izgubim što trenutno imam. I nisam do sad imao takva iskušenja. A ovo što vam priča, to pak sa đavolom, da ili ne, pa znaš šta, ako đavola možeš izigrati, ja sam za. Znaš kako je ona priča o Svetom Savi i đavolu kad su bili u sobi, pa se tuku onim motkama, pa Sveti Sava ima malu motku, a đavo veliku. I đavo zamakne i kači gore od plafona, Sveti ga Sava zato tumba po glavi. I kaže, đavo, kaže, ajde, daj tebi mala, daj meni veliku tu, znaš. Izađu, kaže, Sava, ajde, ali da izađemo napolje. I onda Sveti Sava ima veliku, opet ga tumba po tome, a ovaj njega ne može da dohvati. I šta đavo kaže? E, pa ti si mene zajebo. Dobre. Kaži mi, kod nas ljudi ko sad to pričaju kako u stvari im novac i nije bitan i kako je to neophodno da kažem za život, ali ti nije neophodno da budeš srećan i kako je li novac uopšte utiče na sreću. Pa da li je moguće stvarno istinski biti srećan bez novca? I u tom pitanju se ne slaže ništa što si rekao. Znači, novac nije bitan, ali je bitan da živiš. Ne, poenta je što mi uvijek jedno pričamo, znaš, a onda ispadne da je nešto drugo. Ja te ljude ne razumijem. Znači, novac je bitan. Kako može biti nebitan kad ne možeš da platiš struju i vodu? Znači, novac je jako bitna stvar. Da li je najbitnija stvar u životu? Nije. Ali da li moram da ga imamo? Moraš da ga imaš, brate. Ako ne, pa znaš. Ja mislim, samo slažem se. Bolje imati nego nemati. Da. Mislim, to je zaključak. Da. Da. Eto. A kako gledate na laži i na to što, da kažem, naše društvo je, da kažem, ispratljeno sa tim lažima i kod nas postoje kao te neke takozvane bele laži, kao to su laži, ali kao sa dobrim nekim ciljem? Naprimjer, ne... Pa ne znam, nešto, prevari ženu pa ju ne kažeš, pa kao, nema veze, opet mi smo lepo živimo. To je samo prevara, to ne je nikakvu bijelu laž. Hoćeš? Nećeš. Dobro, ja ću onda malo. Vidi, ja pod bijelim lažima njih mogu da razumijem. I a ne govorimo sada je li to kao prevari, pa nisam rekao, pa je to bijela laž. To je samo laž. Nema ništa bijelo. Pod bijelim lažima podrazumijevam da sakriješ nešto od nekoga do koga ti je stalo da taj ne bi bio povrijeđen. Da prećutiš neku stvar, da je uljepšaš. Znaš, ne znam, otkud znam ako, ne znam, neka baka leži u bolnici, znaš, umire. I sad njen muž, ne znam, ili njena sestra, ili njeno dijete, on njoj je ostalo još 10 sati, znaš. I ne do Bog, eto, čerka koja dolazi, ne znam,
poginu u saobraćajnoj nesreći. Da li ćeš ti toj baki reći to i da li je potrebno nužno da kažeš da ona sad poginula? Nema nikakve potrebe. Neke stvari se prećute. Dosta glup primjer, ali prosto neke stvari se prećute. Ne moraš uvijek sve reći. Nešto možeš i uljepšati. Da ne bi povrijedio nekog. Sad ću još jednom... A da se tako mi štitimo time što lažemo ili u stvari stvarno štitimo tu drugu osobu? Ja mislim da u tom momentu nekad, ako nemamo muda, da baš mi nešto saopštimo teško, onda da, štitimo se. Ali ja, kada se služim takvim, recimo, bijelim lažima, meni je uglavnom to iz dobre namjere to radim. Ne iz loše. Štiteći zato druge. Bijele laži. Šta? Štiteći te druge kojima tako, pričaš bijele laži. A ono, recimo, sad imaš najbolju prijateljicu i znaš da je dečko vara ili nešto tako. Reci. I ona te pita, jel znaš nešto sumnjam ovo ono, da li bi ti rekao na kraju ili ne bi? Ne, ja sam imao neko slično iskustvo kada jesam, ja to rekao i prvi, jel tako? Međutim, ta drugarica se naravno kao, kako ovo zvuči, kao besne gliste u pičku materinu. Ispriča se sa tim i on, ma kakvi, ma da ili ne, i da jeste, ajde, ali on ti puni glavu, on hoće nešto s tobom i tako dalje, i tako dalje. To se može nekad loše završiti. Najbolje je natjerati tog nekog koga si vidio ili za koga si čuo, dati mu priliku da to saopšti sam, toj osobi koja je tebi prijatelj. I dati mu, vidi, imaš 3 minuta, kreći sad. Šalim se. Imaš 2 dana, imaš 3 dana, molim te. Uradi to, jer ću ja to uraditi. Ako narodiš, ja mislim da je bolje i pravednije. Znači, postavio bi ultimatum. Ako bi mi ta osoba, koja mi si predstavio sad kao prijatelja, bila jako draga i do koje mi je stalo, onda bi mi svakako bilo stalo da je taj neko sa strane ne pravi budalom i ne bruka po gradu i ne znam šta. Apsolutno, ako je riječ, eto, preljubi prevari, da. Tako da, apsolutno, postoje bi ultimatum, cijenio bih tog nekoga. Još nisam kupio pištu, kad budem imao pištu, drugačije ćemo pričati. Da postoje neke bele laži kod tebe, Damire? Si bio u situaciji nekoj slični? Postoje, kako ne. Postoje i manje više slažem sa Žoržom. Tebi je varijanta stvarno gde možeš povrediti nekog bespotrebno. Mislim da je mnogo zgodnije izgovoriti nešto, ne služiti se lažima, u smislu lažeš nekog oko tih stvari, preljube, to su vam pameti stvari. Ali onda to nema ni smisla. Ali o te stvari, ulepšavanje nekih situacija, kako bi druge zaštitio, šta sad mora neko da zna, roditelji moji ili bilo ko, da ja prolazim možda kroz nešto što će njih da optereti, a meni neće pomoći. Neću reći, neću pregurati to sam, idemo dalje. Znaš, u tom smislu da. A ovako... Laži ko laži, gledam da se ne služim time. A kako gledaš ti kao to, da kažem, ajde, ne kažem žrtva ili preteška reč, ali neko ko je bio slagan zarad, eto, nekih osjećanja? Pa... Ali misliš da je ispravnije da ti neko nešto prećuti ili da... Zavisi koja je situacija, aj postavi me u situaciju pa ću ti reći. Pa ne znam, eto, desi se neka strašna stvar, nešto je neko uradio tebi, ti to ne znaš. Očekivao sad... bi da mi neko kaže, valjda, to je logično. Mislim, opet me navodiš na prevaru, znači, bukvalno me navodiš na to da odgovaram. Nisam mišao na prevaru. Ne, pa evo, Ivan je odgovorio. Ja bih rekao istog momenta. I to bih rekao baš zbog te osobe koja mi je prijatelj. A rekao bih i zbog sebe. Jer ne mogu da ja nešto znam, a znam da nekom šteti. Ne, on je mislio da si ti žrtva, to znaš, je mislio. Znaš, ja... E, to je pitao, tako? To da, da si ti taj koji u stvari prevarao neko treba da mu kaže ili ne treba. Kako bi se bolje osjećao? Mislim, da li bi voleo ili... Pa to sam ti već odgovorio. Da, mislim da nisi ti shvatio. Da, to sam ti već odgovorio. Naravno da bih želao da mi kažu. A kako vidite te moderne odnose? Mislim da zvonim. Danas. Moderne odnose između muškaraca i žena. Neko sve deluje da je na brzinu, da je... Pa, jeftino, što se kaže. Pa ja volim dugu predigru. Neko mlad će reći da on tu, jeli, kao kad predigra traje dugo, da će reći da mu to izgleda kao podjebavanje ili zajebavanje, ali ja volim dugu predigru i ne volim baš te moderne odnose na brzaka, to što si rekao. Ja nisam u tim modernim odnosima. Očigledno, šta podrazumavaš pod modernim odnosima? Pa ne znam, evo recimo da se danas partner nalazi na onim aplikacijama za upoznavanje. Kako to vidiš? A ne, ja sam protivnik toga iz prostog razloga što mislim da dvoje ljudi treba se upoznaju negdje da sednu da razgovaraju, a ne preko aplikacije to da rešavaju, da se nađu, bum bum i ajde, svako svojim putem. Znači, mislim da se taj neki ljudski element ugubi.
I ako ćeš razgovarati o pravoj ljubavi, o ozbiljnim vezama, znaš, neko, koje su aplikacije Tinder, Badoo i ostalo? Imaš, da, imaš. Znaš, mislim, ja ne znam koju upozna ženu preko toga, stvarno. Znači, možda upoznaš šemu preko toga. Ako si, znaš, ali ženu, brate... Evo, tonac jeste. Ima neko mrežni, da. Svajpuju levo, da. Znaš. Pa evo, ja iskreno imam prijatelj jednu koji je svoju ženu sadašnju... Jesi Karo, alo? Dobijaju i dete, upoznaju u video igri. Bili su u istom gildu u World of Warcraftu. Dobro, ali to su baš ekstremne situacije. Znači, koliko znaš ljudi pored njega da upoznalo ženu u video igri? Ajmo ozbiljno razgovarati. Zaprepastio bi se. Ajde, koliko? Pa ima ih, ja lično znam, pa sigurno par primjera, ali ja nisam toliko ekstreman, baš da poznajem toliko ljudi koji su... A ne, vidi, ali ti si u tom svetu gaminga, znači u tvom svetu postoji 6 ljudi, a znači razmišljaj na nivou cele ljudske populacije koji je to postotak, znači to je 0,00001, ja nikad nisam čuo, nisam u toj sferi. Znam ja ljudi iz radija koji su se upoznali na radiju, ali kapiraš me. A jesi primetio da te aplikacije recimo kod nas stalno trenduju? Znači uvijek su top 1-2 skidanja na Play Store-ovima, na... Vidi, ja sam apsolutno pogrešao sam, ja nemam ni taj Tinder, ni... Nisi probao nikad? Brate, ja imam Instagram i to bukvalno ga koristim u poslovne svrhe, znači ništa privatno ne objavljujem manje više. Imam Facebook da i na isti način kao i na Instagram koristim, to je to. Znači, nemam Twitter, mislim, generalno društvene mreže gledam kao način da poboljšaš svoj posao, jer danas je sve postalo marketing. Van toga, gledam da živim normalan život sa stvarnim ljudima u stvarnom svetu. Jesi swipeo po Tinderu, Žorže? Pa nisam nikad imao instaliran Tinder. Čuo sam neko večer, sam bio u nekom društvu, nekom rođendanu, gdje je jedna od prisutnih djevojaka ima Tinder. I meni je to bilo interesantno ovako, fenomenološki, šalim se. Bilo mi interesantno malo da pitam šta se tu dešava. I nisam čuo ništa dovoljno interesantno, kao, upoznaš ljude, daje znak, može, onda tebi može i šta. Nemam pojma, jebi ga, ja više volim namigivat u kafani. Više ti tradicionalno, ne? Pa da, čoveče, ali znaš šta, ako baš puknu sve te šanse sa Tinderom, i to ima ono dole na jugu Srbije, kad odeš, kad dovode one žene iz Albanije, znaš. Iz tradicionalnih porodica, patriotskih. Pa ne znam, znaš šta, ne znam šta se tad radi. Vada tu se mlade kupuju od porodica, familija, šta li onda ti vodiš, to su čestite, jeli, djevojke neiskvarene iz ruralnih područja, nisu iz grada, vrijedne, žele da provedu život sa tobom na selu, da rade zajedno sa tobom oko zemlje, oko stoke. Ne znam ja kako bi one reagovali da ja njih svajpujem, ne znam. Ne znam, ali za sad evo nemam problema sa ženom, srećno sam. Ne mogu reći da sam oženjen, nisam oženjen. Ali sam zaljubljen. Jel mislite da su i same veze danas plastične nekako i da je sve više podređeno tim vizualnim čulima? Jeste malo. Baš zbog tog Tindera i zbog Badoo i zbog svega generalno što ti serviraju. Sve je plastično danas. Znači, ti kad vidiš ribu na Instagramu, to nije to što ti vidiš uživo. Tu nema šta, znaš. Pronašli su 1,5 milijuna poza kako da se slikaju, tako da to izgleda veće, bolje, sa drugačijim oblinama, napućenih usta. Ja mi to često izgledam manje. Znaš, van pameti. I onda dođeš ti, tako da da. Onda dolaziš u situaciju da dejtuješ, na dejt, kad izađeš prvi, vidiš neko ko uopšte nije ta osoba, neka druga osoba. Da se desio neki blind date, pa se razočaraš. Koja malo liči na tu osobu. Desilo mi se, pravo ti kažem. Neka devojka u Novi Sad došla, nije iz Novog Sada, i stvarno to preko slike to delovalo, znaš, nije to bilo loše ni ovako da se mi razumemo, ali nije bilo to što je bilo na slici, nije imalo veze s tim, bukvalno. Kako se osjećao tada? Jesi bio razočaran, jesi batalio to? Pa, nisam batalio. Nisi? Pa ne znam što je bilo okej stvarno, samo nije bilo kako izgleda. Kao u izlogu, a? Da, to je to, ali to je realnost. Dobro, priznaje. To je tako. Lijepo. Kako komentarišeš te veze danas, koje su više vizualni čulima podređene? Pa ne znam, od vizualnih čula znam samo jedno čulo oči. Pa nema pojma, svako voli da vidi neko ko lijepo izgleda. Mislim, spoljašno se ta što te privlači na prvu loptu, ja sad kao vidiš neku djevojku, neka djevojka lika, znaš, kao ne razmišljaš ti ovu video, ova možda čita dobro Desanku Maksimović, dobro rješava
formule iz fizike. Nemaš pojma, niti razmišljaš o tome. Vidiš dobru pičku, brate. Sad sam Džekić. Šalim se. Ne, prosto, naravno da na prvu loptu, osnovna stvar, prva stvar, naravno da jeste to što vidiš. To je prvi utisak o nekome. Da bi skontao da li ti uopšte fizički privlačan. A ako ti jeste fizički privlačan ili čna, onda preduzimaš nešto ako želiš i ako imaš muda. Ako ne, onda svajpuješ. Ili namiguješ. Blind date? Nisam. A ne ono preko rođaka, kao ja imam jednu rođaka za tebe. Vidi, nisam imao ni preko rođaka, a nisam imao ni blind date. Ma sve ti je sad blind date. Ti to što viš na Instagramu, to nije tako jednostavno. To je sve blind date. I čak i ono što proklamuju da oni jesu na Instagramu, to je van pameti. A on je iskusni, ja stvarno o tome malo znam. Pa ne, ja generalno gledam ono da nemoj verovati captionima. Nemoj veze s vezom, ta osoba nije takva. Nek se prikazuje u svetlu kojem želi sebe da prikaže. Znači, želi da prikaže najbolju verziju sebe. Što u živom razgovoru ne može da uradi. Jer nije realno. Kao što sad ti ja razgovaram u 2 sata, znači ja pokazujem pravu verziju. Nemoguće da te 2 sata mažem, lažem i šminkam se ovde da ti izgledam lepše. Nemoguće je. Moguće. Si siguran. Ali zbog toga danas je situacija da je jednostavno sve to nekog kratkog daha, da je sve radi tog nekog seksualnog zadovoljstva i posle to brzo ugasi i ide se dalje. Da su mladi dosta onako u težem položaju nego što su pre bili. Pa, ne bi se ja tu složio sa tobom. Mislim da su mladi što se tiče toga sada u mnogo, mnogo lakšem, ljepšem položaju. Recimo, pre nešto zbare, a? Pa da, recimo moj džed kada se ženio, kad je tražio moju babu, on je išao sa tetkom kroz selo. To iz koksu i išli su od kuće do kuće u susjedno selo da pitaju da li tu ima neka djevojka za udaju. I te kako ima, onda se organizuju sastanci da se to malo ošacuje, kako se moderno kaže, ali tada da se vidi iz kakve kuće. Tad nisi gledala, primila sve vakcine, vakcina nije bilo. A sad je to mnogo lakše. Sad to mladi ljudi gdje god da se nađu, u kom god kafiću, na kom god mjestu, na trgu, na bilo kojoj društvenoj platformi, društvenoj mreži, imaš toliko prilika i toliko šansi da ostvariš kontakt sa nekim, započneš bilo kakav odnos, na vama je u šta će se to pretvoriti, će se to završiti samo sa seks šemom ili neće. Znaš, nekad je mnogo i bolje, ne često je mnogo bolje ako se završi samo sad. Imaš neki komentar, Damire? Pa, nemam. Sve rekao? Sve čovjek rekao. I evo za kraj ove emisije, ili imate vi neku poruku možda za gledaoce, nešto bi im poručili, nešto onako primetili ste da bi možda značilo reći, ili kao ono novorođenče tu samo sad formirane ličnosti? Karađorđevušnica i pile iz Lidla. To bi poručio. Pa, produženi s mlekom, kisela voda. Eto, i onda su namireni, imaju da jedu, ti si im dao da jedeš, ja ti im rekao šta da piju. A ostalo vam je veselje, to morate sami. Ljudi, trenirajte, uporno trenirajte, učite. Napravite mišiće, postanite snažni i onda u Lidl na sparing. Pa ko šta uvati? Ili Megadance, pa u zadrugu. To ja ću u Lidl. Pa u pile. Hvala momci, eto, bilo mi je zadovoljstvo da vas ugostim ovde. Ako bude prilike, ali uskoro bude nešto novo kod vas, slobodno. Hvala tebi na pozivu i bit će novo, ima neka novost i to sad neću da ti kažem. Neću da mi kažeš. Koga boli kurac? Dok ne počne. Hvala ti što si nas zvao u emisiju i eto, pozdrav. Hvala puno i vama. Hvala i vama, dragi gledaci, što ste gledali. Ovdje nam se da vam nije bilo previše opterećujuće s ovim teškim temama. Još jednom ću vas podsjetiti da ćete ovu emisiju moći pogledati i u klipovima na našem novom YouTube kanalu. Link će nalaziti ispod. Do nekog sljedećeg viđenja i sljedeće prilike. Veliki pozdrav. Ako imate možda neku ideju ili predlog koga bi sljedećeg mogli da pozovemo, slobodno napišite ispod u komentarima, za to služe. Hvala vam puno i do nekog sljedećeg viđenja. Gdje vodiš na ručak sad? Gdje god želite, evo, birite. Vodite na mapi. E vidi, ja slabo znam Zemun, tako da ti vodiš. Može, dogovoreno. Eto, mi ćemo na ručak, a vi svako dobro.